Či da uđem, aha, ne brini se. Dakle, mi pokušavamo da namestimo... Ti to namesti, da se vidimo, no, da budemo da. Ovaj put. Ove... Dobro te bilo, mislim, iz Brisona nema veze. To je to. E, cool. Okej, okay, to smo mi, brate. To smo mi. Sad ću ja da... Šerujem. Dobro večer svima. Gde ste, ljudi? Evo nas skupa. Ove, no ja vidjela sam da ćemo raditi zajedno live. Nismo se tad nadali da će mi se i vidjeti. Ali eto, Boža, kao kakav popularni pevač, ima turneje po zemlji, pa je navratio i u Novi Sad malo. Gde ste, ljudi? Evo, kod Nike sam na gajbi, baš super. I Nike su tu, evo ga. Evo, objavio sam ja ovaj grupi, pa vjerojatno će vidjeti, da te šerujem ono. Okej. Okay. Ja sam ga nagovorila da pričam o ljubavi, zato što je to uvek aktualna tema, zato što ljubav pokreće svet, zato što treba pričati o tome, zato što je to jedna od fetiš tema, tema zbog koje se često, najčešće ljudi javljaju astrolozima, redovno su pitanja kada ću sresti nekoga koga volim, zatim pitanja vezano za vezu koja se nalaze i tako dalje. Tako da rešili smo malo pričamo o tome, svako iz svoje perspektive, koja su prilično srodna, ali opet, kao što rekoh, različito se izražavamo i to onako zanimljivo, ovaj, moj stav i njegov stav, da, probamo zajedno da... Može, može. Da, da plasiramo. Da, ima 13 ljudi već, samo što su se uključili, super, odlično. Sjajno. Pozdrav svima. Ove, pa pitao me Bože malo čas šta je za mene ljubav. Ja sam rekao da je ljubav božanska emanacija, da je božanska sila i da je, kada se javi u čoveku, u stvari stanje. Da je ne možemo baš toliko porediti sa samim emocijama. Pozdrav Selena. Ljubav je jednostavno stanje. Stanje u kom obitavaju ljudi koji su, da kažem, svoju svest dosta podigli, svoju vibraciju i tako dalje. I da često ljudi greše, mada je to nama ljudima sasvim prirodno, ali ljubav brkaju sa svim. I sa željom seksualne vrste, i sa potrebom da budu s nekim, i sa strahom zapravo toga da se bude sam, pa imati nekog po svaku cenu, i sa mnogim drugim stvarima. Ove, i onda često zapadamo zapravo u zamku, dokle god nismo došli do samo ljubavi. A mi ćemo bukvalno biti na neki način, birati partnere koji nas neće zadovoljavati u toj ljubavi i nećemo biti potpuno cijeli srećni. E sad, pre nego što krenemo na te neke razrede, ja bih pitala Božu šta je za njega ljubav. Okay. Šta on misli o tome? Pozdrav ljudi. Evo, mi smo malo odlučili da se družimo ovako i sa vama, pošto baš smo krenuli da pričamo neke zanimljive teme, Nika kaže, ajde čovječe da podelimo s drugim ljudima live, ajde, rekao što da ne. Pa su se dohvatili malo ljubavi, ona im je pokazivala svoje fantastične slike ovdje, možda ako bude htjela bude pokazala ovaj, šta mi je sjajne su. Ja malo sad, mirišem, malo prisjenjao pizzu, pa mirišem na pizzu, pa ako vidiš to. Zbog toga ništa drugo. Ne, ne, smeta ništa. Okay. Ljubav, šta je ljubav za mene? Pravo da ti kažem pravi odgovor na to pitanje ne znam, ali znam da kad se osjećam ljubavno, kao ljubav da to osjećam, da je to jednostavno takav dobar osjećaj da imam osjećaj identifikacije s tim da mogu kažem u tom momentu da ja sam postajem taj osjećaj. Šta god da radim, dobro, ili kako god akciju da pravim, dok osjećam to, ja to radim iz tog, sa tog nivoa svjesnosti, iz te ljubavi. I onda svaka moja akcija ili nešto sa čim se ja identifikujem da sam uradio je malte ne ljubav, razumijem. Znači možda bude razgovor s nekim,
a možda bude pogled sa nekim, neka delatnost, recimo, da, da nešto radiš, nema veze da li umetničke prirode ili, na primjer, da praviš hleb ili bilo šta, mm-hmm. razumeš, pitu, ti to radiš s ljubavlju, ono. Tako da, definitivno sam saglasan s tobom da je to najvjerovatniji nivo svjesnosti, mm-hmm. znači, otprilike da je nivo svjesnosti, ali također i osjećaj, ja mogu da je osjetim, znači. Mm-hmm. Tačno mogu da kažem ovo, kako, kako se dobro osjećam, totalno ljubavno, sve je nekako glatko, sve kako treba. Tako da ne znam tačno šta je ljubav, ali mogu da kažem da je u sad ovom momentu baš osjećam ljubav, baš sam ljubavan. Tako da je ovo sad ovo, eto, ja trenutno mi pričamo ovaj, o ljubavi, a mi smo sami ljubav. Kao šta je ljubav, to sam vidio. Tako da ne znam tačno šta je, ali dobro je ono okolišati oko toga, možda dođemo stvarno do... do neke definicije, nisam tako sigurna. Stanje svesti, da. Pa možda mi tu gađamo nešto, možda i blizu te neke definicije. Nekako mislim da, da prosto ljubav je toliko velika i toliko silna i toliko moćna da niko od nas nema dovoljno jake amplitude u mozgu da bi mogao doreći, možda je osjeća sigurno, ali da dorekne nekako nikom do sad nije pošlo za rukom. Koje pesme su samo napisane za ljubav, koliko dela, znači... Bilo šta, toliko umetnosti u tom smeru, znači, nešto što nikad niko ne bi uradio, on to uradi zato što nekog jako voli, razumiješ? Koliko je to dobro, stvari, koliko je to stvar koja prevazilazi ovaj, taj neki osrednji život, znači, no za ljubav možda uradiš čudo, brate, bukvalno. Jeste, i upravo to što kažeš, ta inspiracija je sama ljubav, da li se slažeš sa mnom, dakle... Ljubav je, jedna od njenih karakteristika je inspiracija. A da te inspiriše, pa kako da ne? Apsolutno, da. Yes. Tako da, sve ta navala inspiracija, zapravo sve to i kod umetnika prisutno jeste ljubav. Čoveče, sad sam sjetio dobre stvari. Pričao sam sa jednim prijateljem, on je član isto grupe, obe grupe i tvoje i moje, ovdje, mm-hmm. Odnosno naših grupa, sa Milošem. On isto rekao, što se tiče ljubavi, ja mislim da je u pitanju, jeste. I to je baš, nije, indirektno je vezano za ovu temu koju pričamo, da je fora u tome da sada uzmeš najgoreg mogućeg ono, čovjeka u smislu karakteristika, da ima strašno loše karakteristike, znači mm-hmm. životu, da ima poklepe, ljubomore, da je nezadovoljstvo i tako dalje. Ali pazi, taj čovjek, bez obzira da li je muško ili žensko, sigurno ima nekoga koga vole, brate. Znači kako je to dobro? Znači ako je dno maksimalno moguće, ti ako bi pitao, znaš, jel ima nekog koga su neka mnogo vole, da je ostala ta ljubav, razumiješ? Oni bi sigurno mogli da ti kažu da imaju. Znači, ta ljubav dohvata sve, znači, možda dohvati od najgore nešto, ona dohvata, razumiješ, i od nešto, brate, ono božansko skroz. Znači, koja je to sila, brate, koja ne može da je pobegne, brate. Znači, da je nemaš, brate, možda čak ne bi ni postojao, brate, nevjerovatno stvar. Jeste, pa baš zato što ja to tako vidim, kao da je to božanska ruka na tom čoveku i zapravo nudim mu spasenje kroz ljubav. Da, kao izvoli, kao ako hoćeš samo da... Da, hajde ako želiš, evo tu sam, kreni za mnom. Jeste, jeste, super je, brate. Pa, saglasno sam sa ti, može tako, to je romantično rečeno, ti si umetnica, pa možeš to da dočaraš pa, na taj romantičan način. Pa da, neki drugačiji, da, ali vođi na tvojom idejom, da. Pa generalno jest, ljubav je isceliteljska, mislim, ona nosi tu karakteristiku, ljubav je sloboda i prihvatanje. Definitivno, da, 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 ljubav, ako osjećaš slobodu, to u stvari vidiš kao da ljubav, pa da, kao da možeš nekako da sazreliš kroz tu ljubav, jer, na primjer, nije isto kad ti voliš, na primjer, lupam sad kao dete u 5 godina, mm-hmm. da voliš svoje roditelje, da voliš prijatelje, ono, i nije na isto, na primjer, sa 18 ili sa 20 i neku sa 30, kad voliš, recimo, partnera, znaš. Tako je. Tačno je različit izražaj ljubavi, da može da se vidi određena zrelost, brate, kroz to. Na primjer, eto, ljubav u kojoj ti osjećaš slobodu je, na primjer, verovatno jedan od najvećih izražaja ljubavi. Znači, kroz tu slobodu, da nije ono grčenje, znaš, da ti nešto grabiš, da ti ne daš, nego da ti to pustiš, da ono tu, znaš, zato što ste slični, mislite, slobodno, sloboda, tako. Tako je. To je možda slično ovoj bezuslovnoj ljubavi, što kažeš. Znači, ne treba ti uslov da bi voleo, nego samo voliš. Pa jesi, to je Halil Džubran, ono, pisao o tome, prorok o ljubavi, baš o tome da je ljubav u stvari slobodna i da je ljubav sredstvo našeg prosvjetljenja zapravo. Ima je stihove kako će te ljubav samleti do beline i
istrebiti od kukolja i ne znaš šta je, nekada ćete umesiti kao hleb za svetu Božju svetkovinu. Dakle, ljubav to čini od nas. Super. Ali, pored u tome što ja, htjela sam malo prije, prošla neku sliku kroz glavu, sve, da smo malo prije pričali, u vezi sa ovom konstatacijom, da čovjek ne može zapravo da da ljubav dokle god nije sam sa sobom u ljubavi. Dakle, tek kada je sam sa sobom u ljubavi, kada je u tom stanju o kom Božidar priča, evo i ja, dakle, kada se potpuno sebe shvata i prihvata, tada će, nema veze, tada će moći isto tako da prihvata drugog i da voli drugog na isti taj način. I dakle, dakle god ljudi to ne postignu, neće moći da postignu ovaj pravi stepen ljubavi. A fora u tome, lako je voleti nekog ko je sličan tebi. A da, sad dolazimo do malo zrelije ljubavi. No, kako da, voleti nekog kako ko voleti nekog ko nije sličan tebi. Dakle, imamo i te ljubavi gdje se zaljubimo u nekog ko je potpuno različit. To je stvari test za nas, za taj naš potencijal ljubavni koji nosimo. Za svest na kom smo nivou, kako mi to shvatimo i prihvatamo. Da li možemo voliti tu osobu ako se ona potpuno razlikuje od nas. Naprimjer, sad ću navesti neki primjer. Evo, ja se zaljubim u nekoga koje je toliko različito od mene da kapiram da jednostavno možda smo čak i na različitim levelima napredovanja, ali to nije bitno. Bitno je sad da ja volim tu osobu zbog nečega i da kapiram da ne možemo biti zajedno, ali ja i dalje umem da je volim i pored toga što je ona sasvim drugačija od mene, što me možda ne razume, što me ne vidi i tako dalje. Ili što greši, ili nebitno, jer ljubav prosto sam po sebi ne zahtjeva ništa da bi ona postojala. Ona naprosto postoji i ne umire, znači ljubav je besmrtna. Ne može ništa ubiti, može, da kažem, ugasiti. Mi nju nosimo iz života u život, znači ni ne znajući. I onda srećemo osobu, ovako se zaljubimo u nju, skapiramo da je volimo zato što mi volimo ko zna koliko vekova unazad, ko zna koliko života unazad. I ta ljubav je samo bila utišena do tog sljedećeg susreta. Šta ti misliš o tome? Super, ovo baš umetnički rečeno. Odlično, sviđa mi se ovaj smjer. Pa ne, evo što se kaže, ono, kako ono beše? Ti si rekla da za različitost to, vjerojatno dozgo ako hoćeš. A, sorry. E, sad je tu, da. Da, ću da ugasim ton, da. A ton, bravo, okej. Okay. Ne stiže poruke. Što se tiče te ljubavi koju čovjek ono nosi s sobom pa izražava, to je okej. Okay. Ali kad promijenjaš recimo različitost u ljubavi, može da se desi, jer pazi koliko ljudi ja znam recimo da su totalno različiti od mene u mnogim stvarima, ali ima nešto što mi je drago kod njih, što je možda malo slično meni ili nešto što me interesuje, uh-huh. I to mi služi kao spona da ih upoznajem sto više. Mm-hmm. Kao da ljubav protiče kroz to, na taj fazon. Mm-hmm. I, na primjer, dosta ljudi, sve ove ljude sad koje ja znam, mi imamo dosta sve sličnosti, ali imamo i različitosti. I sad kad neko o to pitanje što si ti postavila, kako znaš, ok, lako je voleti neko ko nam je sličan, znaš, ono. Tako je. Ali, znaš, kad dođe do tih razlika, šta onda, brate? Znaš što sam ja primetio do sad, recimo? Dobro, dohvata i ljubav, stvari, vjerojatno je to srž. Na primjer, kad, evo, recimo, oduzemo meni i tebe sad za primjer. Mm-hmm. I sad, ja sam ovdje kod tebe na gajbi, uh-huh. I meni se ono, neke stvari su mi fenomenalne, neke nove upoznajem, razumeš, uh-huh. ja to poznajem. E sad, fora je u tome da kad je čovjek u ljubavi, on ne žuri pretjerano da zatvori, da definiše i da postane kameni, nego nekako postane, uh-huh. brate, tečniji, postane elastičniji, znaš. Može, jer ljubav nije gruba, razumeš, to je stvar koja obuhvata, znači koja može da se, ona raste, ona te obuhvata, napreduje. Ali, evo recimo, dođem do nečega, recimo, što je meni daleko od mene. I sad, ja sam to možda primijetio ovdje negdje, ja ne kažem da jesam, nisam, ali recimo naleti na tako nešto. E sad, ja, na primjer, možda hoću ja to da upoznam, jer ja sad vidim ima nešto u tebi što ja volim i ti voliš to nešto što je meni strano. Mm-hmm. Sad kroz tebe, zato što ja volim tebe, ja bi možda hoću da upoznam to nešto što se meni ne sviđa, razumeš? Neću da odmah da kažem, meni se to ne sviđa, nego da ja vidim možda stvarno, razumeš, ja sam to gledao na neki drugi način, da me ti upoznaš sa tim nečim, na taj, mm-hmm. fazon.
Tako da, ljubav može da posluži, meni je ljubav mnogo puta poslužio u životu, u tim prijateljstvima, gde se nikad ne bi družio s tim ljudima, ali tu poveznu tačku, recimo, kroz igranje igrica, meni je to bilo ranije. Imali su neke ljude koje sam mnogo voleo, igrali smo igrice zajedno, ali kad se družimo ovako, nešto tu, razumeš, nešto nije baš kako treba. Ali kad krenemo da pričamo o igricama, mi smo fenomenalni. E, to sam ja naučio da prihvatam kod ljudi, to je to prihvatanje. Ja sam prihvatio da u tome gde ljubav između nas teče fenomenalno, razumeš. Ima isto tako neke strane gde jednostavno trenutno sad ne može, tako da sam ja sam naučio da to ja prihvatim. Znači, da ja ne kažem to je loše, nego to trenutno, razumeš, je njihova stvar, ja to poštujem, ali ja njih volim u tom nekom određenom smeru. Jer što ja moram da volim sve kod njih da bi ja njih voleo? Tako je. Razumeš? Tako. Jer tako ja njima dajem slobodu, da oni ne moraju da se sile da sve vole kod mene što se možda njima ne sviđa, nego da se mi volimo gde možemo. A onda gde ne možemo, vidjet ćemo mi. Znači, što ja moram da se odmah ograničavam, taj fazon. Tako da ako meni cool s nekim da se družim, recimo lupam u tim video igricama, mi smo sjajni tu. A što ja moram svaki dan da izlazim na piće s tom osobom ako meni njoj nije tako cool, razumeš? Nego ljubav imamo onda gde možemo najviše, pa će to nek se razvija, brate. Tako je. Tako ja delam, znaš, jer što ja moram odmah sve da volim kod neke osobe, pa da mogu da se upoznam ja s tim. Znaš, da ja, možda ja njih ne poznajem još. Ko što recimo sad, mi osjećamo cool, brate, vibe između nas. I nama je super. Ali, brate, ajde da vidimo šta ima još, brate. Znaš, neće odmah da kaže, meni je sve super, on ne znam ja sve, brate. Znaš, i da damo sebi slobodu, brate, da se upoznamo, pa možda, brate, ja otkrijem nešto novo i ti, razumiješ. E, to je po meni ljubav, kad daje tu slobodu, znaš, da nije ozbiljna, da ne mora onda se definiša i to. Igra je, ne. Zezanje, brate, to je to. Apsolutno. Sloboda, izražavanje, igra, ispitivanje. Yes. I kroz to dolazi to prihvatanje, brate, što si ti rekla. Jer ja prihvatam da ti imaš neke različitosti od mene, ali, brate, što to mora da utiče na moju ljubav, brate, tebi, brate. Apsolutno. Ako da, brate, imaš ti svoje, brate, ja ću se upoznati vremenom kroz to, brate. Čak i ako mi se nešto naši daleko od mene, brate, vidjet ćemo. To je za mene ljubav, brate, da ne ograničava samo ona. To im se kažem, postoji stvar, dve ko stvari koje se kod te mene sviđaju da uđe ima, brate. To je nezrelo, brate. Što ja moram da sebi skraćujem tu slobodu. E, kad smo već kod toga, kada pričamo o ovakvim stvarima, prije nego što ja imam nameru da pričam malo o ljubavi vezano kroz partnerske odnose i tako vezano za prijateljstvo i za partnerske odnose, malo pređemo na to i na samo ljubav, imat ću vremena, ali ja bih sada Božu da pitam kako on iskustva ima u svojim astralnim putovanjima, da li on sretao bića koja su isto tako u stanjima ljubavi, kako je to sve izgledalo i tako dalje. Hajde, nešto mi priča o tome. Može, ovo je dobro pitanje. U suptilnim iskustvima, ako sam ne znam da li u pitanju astral ili blagosloveni svet, hoćeš bilo šta od toga ili? Bilo šta, znači. Ajde počnemo od nekog sveta koji je drugačiji nego što je ljudski svet, ovaj gusti. To su svetovi isto koji su malo ovako fizički, ali malo manje su gušći. Ima čovjek veću slobodu svesnosti tu jednostavno. Dosta stvari je omogućeno što ovdje nije, razumeš? U smislu da se ljudi više kontaju se, osjećaju se, razumeš? Nesuglasice se mnogo brže razrešavaju, brže se dogode stanje u balans. Stanje u balans je razređenija atmosfera, jer ja ako sad osjetim patnju od nekoga, razumeš tu, i taj neko osjeti od mene, mi ćemo lakše da se skontamo, razumeš? Jer to utiče na nas. Ne mogu ja da kažem ko te jebe, ja odog dalje, razumeš? Jer ja osjećam to, znaš, mi smo veća povezanost postoji. I sad, kad naletiš na neko ko zapravo voli da upoznaje sebe, nije samo da upoznaje druge ljude, nego voli i kroz druge ljude i sebe malo da upoznaje, da obrati pažnju na sebe. Obično kod takvih ljudi, a da kažem sad ljudskih bića, kad naleti na njih, ja skontam da oni, brate, puno ljubavi nose sa sobom. Jer sve što više čovjek upoznaje sebe, on sve više pronalazi stvari koje mnogo mu se sviđaju. Jer čovjek u suštini, on intelektualno i psihološki, on ne može odmah sebe da skonta, on upoznaje sebe kroz svoje osobine, prirodnost, neki karakter i tako dalje, znaš. I onda kroz to upoznavanje, ti ako samo prihvataš to što jeste, znači što ja moram da odbijem nešto ako to u mojoj prirodi, ako ja samo da ja dozvolim da to malo sazri, možda se to meni svidi, razumiješ? Znači ja odmah kad naleti na takve bića, koja malo se bave sobom više, oni su obično puni ljubavi. I tu mi dosta kliknemo, razumeš? I onda kad se sa takvim bićem kad komuniciraš ili imaš neko iskustvo,
svako iskustvo ili komunikacija ili samo bistvovanje pored takvog bića je obeleženo ljubavlju. I onda ne možeš tu da ti dođeš do nekih nesuglasica ili tako nešto, nego dođeš do nečega što ti je nepoznato i javi se radoznalo, znaš. Ne javi umjesto straha, no kao još šta li će nam se desi, neko je pored tebe ko te voli, razumeš, ko te razume, i ti kaže opušteno, ja sam prošao kroz to, i onda ti kroz to poverenje, ti umjesto strah, ti tebi dođe radoznalost. Jer ti si siguran, razumeš, da imam šta ima tu. Yes. E, takva sam iskustva sa bićima koji imaju dosta ljubavi, je u pitanju da osjećaš poverenje veliko. Znaš, ti ostiš tu srodnost međusobno i onda bukvalno kao da te stari brat vodi negdje ili neki možda ljubavnica, znaš, nešto što god je u pitanju. Tako da ljubav je baš ključni sastojak između prisnosti, između bića. Znači da stvarno ono, možeš nekog, ne samo da upoznaš nekog drugog, nego i sebe kroz nekog drugog. Ono. Koliko to dobro stvari. Apsolutno. Omogućuje nam da se prepoznamo i u drugima. Koliko to sjajno... Sjajan mehanizam, sjajna tehnologija božanska, ta ljubav, ako mogu da je nazovem tehnologijom, nije ništa tehnološko u smislu elektronike, ali baš je Božja tehnologija za upoznavanje sebe i drugih. Znači, jer kao da dodaje neku glatkoću između odnosa. Znači. Jeste nešto, ima grubosti, ali ako postoji ljubav, lako ćemo mi igrati. To je ta fora. Ali Božo, kada pogledaš istoriju, recimo, unazad, večito se zbog ljubavi stradalo, patilo, ratovalo. Aha. Dakle, to je ona strana ljudske ličnosti koja želi da posvaja i prisvaja. Izvini. Opet sam se pomerio. Izvini, ja još malo pa ćemo u astral, samo pomerio. Da, kako smo krenuli. Da. Dakle, stalno ljudi pate zbog ljubavi, stalno pate što je imaju, što je nemaju, znači... vođeni su rato i zbog ljubavi. Manjak ljubavi, znači. Tako je, dakle, manjak ljubavi, to je ono što ti sad pričaš, to jeste suština što ti pričaš, da kažem, neko iskustvo viših svesti, jel tako, ali nismo svi na istom stepenu, da kažem, svesnosti, i to ne znači ništa, zato što će svi kad tada da dođu na neki visok nivo svjesnosti, zato se stalno rađamo, umiramo. I ja lično nemam potrebu da pričam o tome na kom nivou svjesnosti, niti da nekog smatram niže vrednim zbog toga na kom je nivou, nego prihvatam da je to njegov put i trenutno na toj stazi i to je okej. Okay. Imamo i mlade duše koje imaju manje života, manje iskustva, pa još uvijek ne mogu da se snađu kako treba. Dakle, taj glavni problem je zapravo kako mi da živimo ljubav i da budemo zadovoljni. Verujte mi, to je moguće. Dakle, živjeti ljubav, biti zadovoljan, voljeti nekog čak i ako ga ne posjedujemo fizički, znači ne moramo da manifestujemo tu ljubav, i voljeti druge ljude, čak i polijamorično, voljeti više ljudi, biti zaljubljen u više ljudi. I to je okej. Okay. Dakle, to je sasvim također prirodno stanje duha. Mi kao ljudi, naš ego, naš razum nas tera zapravo da mi obezbedimo svoju sigurnost da nama bude lepo. A bravo, bravo. Dakle, mi hoćemo da imamo nekog zato što nas taj neko čini srećnim. Ne, ja kažem da je to okej, to je opravdano, znači sve u redu. Ali, ako mi to ne dobijemo, naše očekivanja će nas totalno degradirati. Dakle, mi želimo nekog, on nas čini srećnim, hoćemo budemo sa njim, hoćemo ga svaki dan tu, ali ne dobijamo to što nam treba i mi smo automatski destruktivni ili autodestruktivni. Bravo, bravo. Dakle, kako mi da radimo na ljubavi? Ja sam se davno to pitala, ali pre nekoliko godina sam počela da želim da budem srećna. Bravo, bravo. U svakom slučaju. Bila s nekim, bila sama, volila nekog, obostrano, jednostrano, kako god, samo sam žela da budem srećna. Ja sam dosta čitala Rumi, on mi je bio učitelj ljubavi. Stalo sam se molila i sa njemu zapravo da me uči, tražila sam njegovo vođstvo. I tako sam jednom šetala i vidjela sam gore, kad sam podigla pogled, vidjela sam jedno veliko belo srce. da, eto znaka, evo ma dolazim. Bilo je jako interesantno to. Shvatila sam da u stvari
je jako lepo voleti. Lepo je biti voljen, ali još lepše biti voleti i biti ispunjen. Znači, nema ništa lepše u životu. I ta osoba, predmet moje ljubavi, može da bude bilo gde. Znači, može da radi što god hoće. A ona mene inspiriše, sama ljubav koju meni obitava kao božanska iskra, mene inspiriše na razne dela. Recimo, ja sam umetnik, pa se to tako najviše izražava. Onda dobijem više energije da lečim druge ljude, da pomažem kroz astrološke neke priče i tako dalje. Tako da, ja svu ljubav koju nosim u sebi, na neki način izbacujem iz sebe. I uživam u tome. Ja uživam, recimo, ako volim nekoga s kim nisam, ja uživam da mislim o toj osobi, da hvatam njenu suštinu, njene duše, zapravo ja ne gledam ljude kroz njihov ego, kroz ono što mi se predstavlja na prvu. Uvek tragam za onom dubinom ličnosti, dakle ne kad neko krene odmah egom, ja sam ovo, ja sam ono, ne, stani polako, hoću da vidim ko si ti u stvari iza svega toga. Bravo, kako dobro rečeno. Da, ti ideš dublje, brat. Ti je samo i površina, nego ide i dubina i sve. Ti celokupno bi. To je to. Baš mi je drago. A to je to, i to je slatko isto. Znači, i površina i dubina, sve to. Ona bi trebala sve da obuhvata ta ljubav. Apsolutno. Znači, sve cool, brate, samo što ne treba se ograničavati na jedno, nego vidjeti što ima još, brate. To je to. Ono što u pravoslavlju se zove Sveti Duh, meni to nalikuje na ljubav. Ja tako? Da. Pa jeste, brate, sigurno. Ako bi postao Sveti Duh, brate, to bi definitivno bilo ili ljubav ili nešto jako blisko tome, brate. Tako je. Tačno. Ljubav je dobra stvar. Evo, recimo, na primjer, sad, samo sekundu. Okej. Okay. Vidio sam ovdje komentare, ako budeš tala mogao pročitam, možda ima nešto za mene. Pa, možemo malo kasnije da još malo pričamo. Pa onda ćemo pričamo, okej. Okay. Ajde, pa ćemo posle odgovoriti na sve komentare, nećemo nikome ostati duže. Dobro. Šta bi mogli da kažemo još o ovom smeru u kom se ti krenula ljubav? Pa, poenta u tome, ako se slažeš sa mnom da čovjek sam treba sebe da voli, to je pod jedan, jer ako sebe volimo, ako sebe prihvatimo i zavolimo, tek tada ćemo moći nekoga da volimo na ovakav jedan božanski način. Tek onda kada sami sebe, to je put, mnogi ljudi ni u starosti ne vole i ne prihvataju sebe, iz raznoraznih razloga. Da, to je smor. Mogu koreni biti u ranom detinjstvu, mogu biti u prošlim životima, nebitno. Da, osjećaju krivicu, osjećaju stid, osjećaju da nikad nisu bili dovoljno dobri i tako dalje. I bukvalno nikad sebe ne nauči da voli. Ali, ponudi je Božo dva neka rješenja, ja bi sad njega pustila malo da priča. Da, dva rješenja. Pa ću ja poslije reći što ja mislim o tome. Okej. Okay. Evo, na primjer, ima jedna stvar da se ne doveže na ovu tvoju priču, i onda ćem duplovim u to što kažeš ta dva rješenja, ja ću probati da se setim što sam rekao, ali verovatno, ti ćeš podsjetiti. Koja su dva puta da čovjek sam sebe prihvati i zavoli? Bravo, da, ima ih puno, ali ovo je nešto što je meni srodno, pa ja kažem dva, znači ima puno puta. Okej. Okay. A ona prvo što si rekla da se ne doveže samo moment, ima fora, a to što kažeš, prvo čovjek, valjalo bi, no, bilo bi dobro, zavoli sebe, brate, prvo. E sad, na primjer, ako bi to krenuli od tog nekog najnižeg nivoa, da čovjek prvo, da čovjek kaže, jednostavno kaže, ja ne znam kako, razumiješ. I kad bi te on pitao, možete da mi kažeš nekako kako da krenem, o čemu se tu radi. Šta bi ja mogao da kažem tu, jel pazi, ja bi se odmah saosjetio sa tom osobom, sa tim čovjekom. Mm-hmm. Jer on hoće da zna, ne zna, brate. Znači, to je stvarno ljubav. Odmah osjećam čim on to kaže, osim ljubav, ono, kao dalje mu danas da mu folim. A, pazi, jel kako on možda voli sebe ako ne poznaje sebe? Mm-hmm. Ja razumijem to da je taj predikament, znaš. Jer mnogi ljudi misle da bi valjalo prvo da znaju šta vole, pa onda da vole. Tako je. A vidiš šta je ultimativna ta ljubav kad sazreli do kraja, ona je totalno, recimo, neobična. Gledajući to iz te perspektive, zato što onda ti ne treba objekat ljubav, nego samo voliš, brate. A to je, na primjer, nemoguće za ljude koji su tek krenuli u tu stvar. I onda mora postepeno. A ta postepenost je u stvari ljubav prema drugim ljudima, prema stvarima. Ono, ti učiš u stvari da osjećaš tu ljubav
I onda je polako, polako okrećeš u tom smjeru da ti vidiš ko to voli u stvari, ko osjeća tu ljubav. I ti onda kad dođeš do toga, ti onda možeš u stvari da voliš bez objekta ljubavi. To je, na primjer, dobra stvar. Ali to je baš visoko za nekog ko tek naš, ono, ni zna za sebi, niti ništa. No. Tako da bi ja rekao da bi možda neki početni koraci tog samo, te ljubavi prema sebi, bili ovaj da se čovjek malo zainteresuje za sebe. Mm-hmm. Znači da ga interesuje da upozna malo sebe. Jer on kad upoznaje, on će da skonta od 10 stvari koje skonta o sebi. Mora s njima nekako, on kaže, ovo je cool, brat. Ovo mi se sviđa. I onda mu onda kaže, ja to volim kod sebe. Mm-hmm. Znači, kada se za nešto bilo šta uhvati vezano za sebe, da možda kaže, e, ovo mi se sviđa kod sebe, ovo volim. Jer on ako nema ništa što mu se sviđa trenutno kod sebe, ako nije dovoljno zainteresan za sebe, mm-hmm. on ne može da voli sebe jer je navikao da voli objekat ljubavi, da voli nešto. Mm-hmm. I ako to ne može da nađe u sebi, kako onda voli, brate, sebe? E, to su ti početni bebeći koraci kako jednostavno razvijati ljubav kod sebe, makar iz moje perspektive. E. Dobro. Sad, nećemo ništa, mi samo istražujemo, vidjet ćemo mi, možda greješ. Okay. Ali što se tiče tih načina, što kažem, da se sad nadoveže na ovu drugu priču što si rekla. Dobro. Prvi način je taj direktan, znači to je najkraći put koji niko nije, često sam primetio, to nije lako ljudima. To se nadovezuje na ovo sad što sam rekao, da zapravo se zainteresuje za sebe, znaš. Jer mnogi ljudi nisu interesantni sami sebi. Mm-hmm. I onda traže, brate, bilo šta drugo, razumeš, samo da bi se sklonili od sebe jer im se ne sviđa nešto, nešto im je smor, mm-hmm. ili sebe krive, ili ko zna šta je. Sebi prebacuju nešto. Yes. To je direktan put, brate, ko ljubavi, po meni, da se zainteresuješ samo za sebe. Znači, ako si u sposobnosti da to uradiš, ti onda tebi je ljubav, brate, vrlo bliska tome, brate. Jer naćiš ti nešto što voliš kod sebe sigurno ako ti probaš da istražuješ malo. To je direktan put. Da. I to je automatski put da ti ne moraš ništa da učiš šta je kako, nego sama će te ljubav naučiti. Ti ako je pratiš, ona će ti sama naučiti. A drugi taj put, on je malo okolni, ali pazi, ja sam naučio u životu da i okolni put možda bude mnogo lepši, brate, nego direktan. Jer ja koliko puta ja kad se vraćam recimo iz šetnje kući, brate, ja sve idem okolnim putem, ne bi li još više upio te lepote, brate. Mm-hmm. Ja idem ja kući, brate. Vraćam se ja mjesto gdje meni mi ko najviše kula, što ja da ne vidim šta ima još okolo. Mm-hmm. E tako mi isto i za ljubav. Što ja, znaš, mogu ja da upoznam 20, 50, 100, 100 ljudi, brate, i da mi oni pokažu malo tu ljubav, brate, da ja ostim prema njima, pa da mi oni pokažu šta vole kod mene, da se nekako kroz druge ljude upoznajem sa sobama, a ujedno i sa njima. Mm-hmm. E to je taj okolni put koji je u stvari mnogo dobar. Mm-hmm. Znači, ne mogu da kažem da je bolji jedan ili drugi nego različiti su, sve zavisi ko šta voli, brate. Da, razumijem. I onda kroz tu ljubav sa drugim ljudima, sve što je više praktikuješ, znači što ti se više dopada to, pa ti tražiš nešto što voliš, ti ćeš svakako poznavati, jer pazi, ti voliš. Znači, to je blisko tebi. Kod ovog čovjeka, kod ove osobe voliš ovo, kod ovo ono. I tako se upoznaš sa tim stvarima koji inspirišu ljubav u tebi. Jer nije to da ti voliš njih, oni izazivaju nešto što već postoji u tebi. Mm-hmm. I to se samo povezuje, to je to. To je ono kad ti voliš nego kad, yes. kad ima ta srodno, brate, kad ti prepoznaš to nešto. Yes. I onda to je taj drugi način da jednostavno ti si toliko u toj potrazi za ljubavlju, toliko ti je slatka u toj zaljubljenosti, da ćeš sigurno u jednom momentu doći će ti, kliknut će ti se kao u snu kad se osvestiš, brate. Da ti mm-hmm. vidiš jebote da nije san, znači ono što kontroliš, nego ti si svestan, brate. Isto ti si, znači, izvor te ljubavi. Ti osjećaš čoveče, razumeš? Znači, ti ne osjećaj drugi, pa ti on prenosi. Nego ti osjećaš. I onda ti to, kad skontaš, kad ti kreneš, brate, da vidiš, brate, da ti osjećaš tu ljubav. I onda da vidiš, da li ja mogu da osjetiš samo ljubav, znači bez ikoga. Da ti on samo bude inspiracija ili on. I da ti ostaneš u tome. Yes. I onda kad ti naletiš na prijatelja, prijateljicu, i kad si ti u tom stanju, ma šta god ti da pričaš i da radiš, razumeš, to nekako odiše time. Yes. Laganošću, nekom ljubavnošću, znaš, neki je, možda da bude i bilo šta, znači, ako ti se neko sviđa, možda bude i flert, ako samo hoćeš da se druži, da se zezo, nebitno šta je, jer ljubav je toliko elastična i široka, da možeš sve da obuhvati. Jer pa šta god ti da radiš, brate, ti to možeš raditi s ljubavlju. Yes. Koliko je to čudno. Ne možeš ništa, sve što radiš, brate, što je dobro za ljudski duh, ti to možeš s ljubavlju da radiš. Mm-hmm. A znam sad da se, na primjer, da ti sad ljutiš nekog, sad ćeš ti nekog da kuneš i ono. A to, na primjer, ti ako osjećaš ljubav, te bi ono bilo smiješno to. Mm-hmm. Znaš, ne da ti, brate, da zastraniš. Mm-hmm. Jer ti kad si ljubav, ti ne možeš da se sjebeš, brate.
tome se radi, znaš, jer ti kad radiš iz ljubavi, jer sad neko bi rekao iz ljubavi, mnogi ljudi su radili zlodele, ali yes. To, a to nije ljubav, brate. Jer nije ljubav, to, je, to je ta posesivnost, oni hoće, brate, da je ograniče, brate. Upravo. Oni su ljubomorni, znaš, jer to nije ljubav, već. Ljubomora je nešto drugo, brate, to je posesivnost, još da ograničiš, brate, tu beskonačnost, brate, da kaže, ovo je samo moje, brate. I onda kreće problemi. Ko može da posjeduje ljubav? Znaš, niko. Znaš, ne možeš, brate. Mislim, ti možeš da probaš da je posjeduješ, ali život će da ti pokaže. A sad ćeš i manje imati. Sad ćeš i manje pa imati. Pa da, iskrizne iz ruke, brate. Tako je. To vam sanim što najsmešnije. Da, da, zato što ljubav ne podnosi to stiskanje. Ne podnosi. Pa da, ti možda probaš, ali ko vazduh, brate. Sve što više, svega manje imaš, brate. Izmigodit ću se. Da, da, samo otvori rupu tu, brate. Da, da. Da. Ba, eto, to. Pa, o samo ljubavi, do sad Bogica priča, ja, Bogica priča šire ovako, se apsolutno se sve slažem da, s njim. Da različito malo posmatra, to mi se sviđa. Da, ali, dobro, ja ovako kao kroz prizmu astrologa, regresi, terapeuti, tako dalje, ljudi mi se često obraćaju sa pitanjima kako ja sebe da zavolim, kako teče taj proces i tako dalje. Obično ti ljudi imaju, da kažem, negde nedovoljan rad srčne čakre ili pretjeran rad srčne čakre. Ove, dakle, svi smo manje više prolazili, većina nas u detinjstvu kroz to da nismo dovoljno dobri, što od roditelja, što od okoline, gradili su nas, krivili su nas. Mi kao deca smo sve to previše bukvalno shvatili, zato što deca su naivna, naivna vrlo po prirodi, radosna, srećna, sećaju se još uvijek tih božanskih predela, principa i tako dalje. Sećaju se još uvijek, dakle, u prvim godinama kako je to bilo prema što će se roditi ponovo, dok ih je još milovala božanska ljubav, onda su došli u nešto gdje su roditelji strogi, ovakvi, onakvi, mislim, moje generacije i neki stari, pa možda i mlađi doživljavaju sve to. Dakle, tu neku torturu roditeljsku, jao, moraš raditi ovo da bi dobio ovo, moraš da, da bi bio dovoljno dobar. Znači, ti ako ne dobiješ 5 iz matematike, ti nisi dovoljno dobar. Ti ako ne spremiš sad svoju sobu, vidi kako je puna igračaka, vidi kako je on nered, kakav si ti to, bre, aljkav, nikakav, nemaran. Tako i smor, brat. Tako, ako u školu dođeš, onako imaš klempove kao uši, onda jao, gledaj, ušati, ako si malo buca, debeli, šta god da ti svude nalaziš na neke, neke da, stvari. Da, da, da. I sad ti kao neka mlada duša, ko, mislim, ne mlada u tom smislu, nego tek si došao na ovaj svijet, na ovo iskustvo, a sećaš se ovome, još uvijek nosiš u podsvijest ili posljednja se izgrađuje krunska čakra kod bebe, to teme, znači mekano, znači još uvijek smo... Da, da, nije sve, nije, tako da, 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 je, na liniji sa Bogom i znate sami da djecu čuvaju anđeli, tako da... Još uvijek smo u tom nekom anđelskom svijetu, onda odjednom krenu sa svih strana da nas bombarduju. Da, gdje si došao ovdje, šta je ovo? Kao, šta je ovo sa mnom, ja sam sam naopak čovječ, svi me nešto kritikuju. I zapravo to su strašne traume koje mi nanosimo deci, odnosno koje se nanose deci, ili deca deci, vršnjaci također, znači, i pamtimo i vučemo kroz ceo život. I sad kako mi... to je jako duboko u nama, to je nešto smo već i zaboravili. Znači, mi smo naučili tamo da nikada nismo dovoljno dobri. Da je naš brat bitniji od nas zato što je muško ili zato što, eto, mama ga više voli, tata ili ne, nema pojma. Podele, podele. Da, podele u porodici. Znači, 1001 primjer i razlog da se neko, jel, na neki način odbaci. I onda se mi osjećamo odbačeni, nedovoljno dobro i to tako vučemo kroz pubertet i mladost i onda krećemo da tražimo ljubav ko slepci, onako daj šta daš. Samo da je ljubav. Da, da, prosiš, brate. Krećeš da bukvalno, prosiš ljubav. Bukvalno, dakle, daj šta daš, nije ni bitno samo da dobijem ljubav, znači više nije bitno ni od koga ni šta, samo da osjetim tu ljubav, da sam prihvaćen, jer svi mi želimo, imamo tu prirodnu potrebu da nas drugi prihvataju, da nas vole, imamo potrebu da volimo, da budemo voljeni. To nam je zapravo jedina sigurnost na ovom svijetu. Ljubav je jedina sigurnost na ovom svijetu, sve drugo je nesigurno. Jedino u ljubavi ćemo naći tu sigurnost, tu blažnost, taj mir. I dakle, potpuno je prirodno da ćemo onda da ga tražimo tako svuda kao slepi, da ulazimo u pogrešne veze i da svašta nešto radimo, a da ne pričamo o tome da ćemo raditi možda pogrešne poslove, neke stvari koje ne volimo, da ćemo se družiti sa pogrešnim ljudima,
da mislim, hiljadu stvari to uvlači u sebe, pa čak i novac i samu zaradu pokreće, jer to je pitanje vlastite vrijednosti. Dakle, sve polazi od nas samih i sve polazi od naše ljubavi koju učimo zapravo da volimo sebe. Kako je Boža rekao, za početak se upoznajemo sa sobom. To bi volio. Apsolutno. Znači, istražujemo sve delove naše ličnosti, gledamo objektivno, kao da gledamo nekog prijatelja, drugara, nebitno, drugu osobu. Dakle, šta ona to posjeduje od kvaliteta, a šta bi trebalo objektivno menjati. Dakle, možda je sjajan pevač, ima sjajnu harizmu, ne mislim pevač kao pevač, nego peva, lepo peva, ima sjajnu harizmu, međutim, suviše posesivna osoba. I svakog ono, kao hvata, grabi, da. Eto, ta posesivnost, to baš nije dobro. Ali, on nije zbog toga manje vredna osoba. Ne. On to može da promeni. Postoji razlog zašto je posesivan. Znači da je nesiguran. Ok, treba mu dati podršku i onda će ta posesivnost da pusti. Sazreli se, jest. Apsolutno. I otpašće kao prezreli plod. Znači, kraj. Pa da, samo će da nestane, pretvorit će se u to je to. Apsolutno. Znači, krenuti od toga, sa tim upoznavanjem sebe, i ali sa prihvatanjem. Ljudi moji, jednog dana, kada zavolite sebe, kada zavolite svoj život, kada zavolite kompletno život, kada shvatite koliko je on prelep čak i kad je težak, kada uvidite da je svako vredan ljubavi i da se svako može voleti, kada uvidite da vi možete biti u stanju ljubavi, pa nema kraja. Evo, neki izvori tvrde da jedna duša koja je u stanju ljubavi pokriva preko 140.000 duša. Znači, toliko svetlost emanira, bukvalno svi su pokriveni tom ljubavi. Svi imaju. Tako, svi imaju dovoljno. Da, kao diler ljubavi, kao svi imaju od toga. To je... I onda ništa ti nije teško da radiš. I te stvari koje inače, ne znam, te mrzi da radiš, lupit ću sad, da li da ribaš kuću, brišeš pod, ili da ideš u nabavku, ili da nešto što se mora, ideš da plaćaš račune, ja ću stanem tamo da plaćam račun, stavit ću muziku u uši i ako treba čekati 3 sata i mislit ću o nečemu što me okupira, ili o svojim ciljevima, ili o nečemu lepom. Sad se skroz iskrivio. Dobro, ovo sam nebitno. Tako da, i bit ću, dakle, u tom stanju ljubavi uopšte me neće smarati ta neka situacija, jer ću ja svom ljubavlju prožimati više svetle dimenzije. Jednostavno, dobijat ću inspiraciju. Wow, ne znam, ja pričam kao umetnik sad. Ja vidim, ja tačno vidim primjer, reci slobodno. Da, dobijat ću inspiraciju čekajući tom redu, promatrat ću te ljude, promatrat ću šta kome fali, ko je nervozan, zašto, manirat ću mu energiju da što bezbolnije prođe, tako dalje. Znači, to je taj neki lagodan proskroz život kada smo mi u stanju ljubavi. To mi se desilo, brate. Desilo mi se, sam otišao u poštu i trebao sam da... Doduše, trebao sam umjesto da dan, ja sam trebao da podignem neku kintu, razumijem? I bilo je dosta ovih ljudi ispred. I bila je fora da je trebalo i neke maske, ovo i ono. Ali ja sam ušao, ja uopšte nisam, ja sam samo došao to da uradim. Međutim, ja sam bio to što ih kažem, bilo mi je mnogo cool, bilo mi je lepo, bilo sam u ljubavi. I s kim god je bila interakcija, kogod je, ja sam odgovarao, brate, iz sebe kao da sam, znaš, ja nisam došao samo tu da obavim taj posao, ja živim tu. Razumeš, ja sam u tom momentu. Samo što ta akcija što ja radim da podignem kintu ili da dam, brate, to treba se uradi u redu, ali brate, ja sam u tom stanju ljubavi. I kad sam ja došao, neki čikica je bio ispred mene i kao on imao masku, ja nisam stavio, razumeš, i on je još par ljudi tu rekao kao stavite maske, kao znaš, kao, vidi se da je malo naš u tom stanju straha. I kad se okrenuo i pogledao u mene, ja sam pogledao njega, ja sam se nasmio i radio ovako, on je rekao kao, ako možda staviš masku, ja rekao stavit ću masku samo za tebe. I on je rekao ne moraš, brate. Razumem, zato što sam, ja pokazujem tu ljubav, ja kad je pokazujem, drugi reaguju na to.
O tome se radi. Sad, nije on nikakav autoritet, ja sam mogu raditi šta hoću, ali zato što sam ja u zezu tom, on je to pokupio, svataš. I onda kad sam ja došao i na redov, ono, meni su pustili ispred mene jedna likuša, ne zato što sam ja pokazao njoj ljubav, nego zato što život mi daje lagani prolaz tu. Ne moram ja da se mučim kad ja sam već u ljubavi to. Tako je. E, i ja kad sam došao na šalter, pošto sam ja tu dolazio par puta, ta ženska tu što je radila, ja i sve tu poznajem, ali ne poznajem ih ja zato što mi radimo posao, nego mi, ja kad pričam s njima, ja vidim ljudsko biće, to nije robot, razumeš? Mm-hmm. I onda kažem zdravo, razumeš, kako si ovo, ono, malo se nasmijem i tu se već stvori neka konekcija. Mm-hmm. E sad ja to ne radim zbog koristi, nego zato što osjećam ljubav i preplivava iz mene. Ja jednostavno s čim god dođem u kontakt, dođem i da podelim to. I oni to osjećaju. I oni, znaš kako to, sve oni, sve lako, lagano teče. Oni se ti uvek urade i dodatno šta treba, pustit će te po znacima rada, mislim, meni to ne treba, da me puste preko reda ili tako nešto. Zato što ja, brate, kad sam tu, kad sam prisutan, bez obzira koliko god je akcija da je nelagodna ili šta god je u pitanju, zato što između ljudi, oni će da ti naprave, brate, da bude sve super i ti njima isto. Tako da ta ljubav, ona prevazilazi bilo kakav posao što mi radimo. Mi možemo da kopamo kanal, ako se mi slezamo, smijemo, cijel dan slušamo muziku zajedno, razumijem, nama nije teško. O tome, e, to je ta ljubav, brate, da ti život učini bogatim, brate. Šta Absolutno. God da radiš, brate, kad se pojavi taj klik, brate. Moram na minuti da ne, slobodno. Tu sam ja, ja ću malo ovaj... Tu sam ja, tu sam. Tako da ovaj... Sad ću ja doći. Ne, ne, sve opušteno. Tu sam ja, ljudi, ovaj... Sad ću ja da probam da pročitam u neke komentare, pa ćemo pročitati ponovo. Neću ja ništa da ovaj da dubim. Tako da pozdravljam vas još jedno, ja sam tu kod Nike na Gajbi, brate, ovo je jantra, ne znam, na D se nešto zove, liči na Šri jantru. Ovo je bratić, ako svi znate, ovo je Mihajlo, momak. Ovdje piše Svetlo posle života, ova knjiga, ovo mi se sviđa. Pokazat ću vam posle slike, mnogo Nike mi pokazala, mnogo dobra slika, a je, evo je. Tako da... Da, tu sam ja sam. Aha, važi. Tako da vidimo. Kakvi su komentari? E, pa hoćeš, mogu da pročitam ko hoćeš, brate. E, da. Evo prvi komentar. Amaranta, okej. Okay. Poslala je srca, Dragica šalje srca, okej. Okay. Gina isto srce. Amaranta sunce, kaže hola. Amaranta kaže, voleti sebe prvo. Kaže, pa onda možemo i druge voleti na pravi način. To kaže ona, ti ako imaš komentar. Apsolutno, da, pa to si mi rekao. To je u stvari, to je taj fazon, jeste. Da, ako Amaranta saglasi. Ok, Dragica kaže, a ona odgovara Amaranti, kaže, ok, dobro. Dobro, Marina kaže, a Marina, ovaj, Grubić kaže, ljubim vas puno, dragi moji, Marinče. Ćao, dragi. Da, ja samo što sam došao od njih, sa njima sam se družio, ovaj, sjajno. A ja ću, nadam se, uskoro. I to je to, pa to je ta ljubav. Da. Dragica kaže, ljubav prema sebi je kroz prihvatanje sebe u svakom stanju i pogledu, brate. Znači, to je ono što je prihvatanje povezuje, da, to je veliki dio ljubavi. Ja se saglasam. Milanka kaže, divni ste. Hvala. Amaranta kaže, slobodna i vesela energija uklanja sve prepreke ispred nas, brate. Tako da, slobodna i vesela energija. Pa da, to je kao ono, ideš i pevaš i ono, mrak se samo sklanja, brate. Tako je. Sanja Đokić je Sanče, mi smo blizu nje inače. Mm-hmm. Sanče šalje srce, Sanja. Ekstra. Jedno čekamo i tvoj ovaj lavu u 8 posle. Ako bude bio. Smrčak kaže, divni ste vas dvoje, pozdrav iz Rijeke, Smiljanka. Ćao, draga. Da, pozdrav ovdje iz Božidara, iz ove divne devojke pored mene. Beba kaže, imam bolji odnos sa drugima nego sa decom. Gde grešim, hvala. Ako hoćeš ti možda govoriš specijalno. Beba kaže, brate. Pa može biti problem u vašim energijama, to sam prošli put pričala u nekom od live-ova. Prosto kao da, to se očita u vašim horoskopima, kao, da kažem, neki izazovni aspekti planete, na primjer. Može biti to. A prosto da drugačije se ispoljavate, drugačije ličnosti vam se različito ispoljavaju, da možda dolazi tu do nekog konflikta. Može biti da je to u pitanju. Šta drugo ne znam, ali svakako bih vam savjetovala da probate da ih maksimalno razumete. Probajte da ih
što bolje shvatite, da ih čujete, ne samo slušate. Znači, vi ste zreli i stari i na vama je u stvari ta odgovornost da vi možete njih da čujete, razumete, da se postavite ispravno prema njima. Da vidite šta su njihove želje, da im sebe objasnite. Zapravo odnosi su takvi da treba otvoreno razgovarati o svemu. Treba da probamo, ono što smo pričali, voleti neko ko je drugačiji od nas. Dakle, oni su možda drugačiji od vas, drugačije nešto shvataju, drugačije se izražavaju, drugačije poimaju. Ali, vi možete da ostanete mirni, da probate da ih upoznate. Vama je cilj da vašu decu što bolje upoznate i razumete. Dakle, šta je to što vas dovodi u konflikt? Nemojte tada gledati sebe i ono što vi trenutno imate, nego za početak držite to, fokus na tome da njih upoznate pre svega. A onda ukoliko vidite, pošto ste stari i zreli, da treba postaviti granice, postavite ih apsolutno. Znači, izrazite sebe. Slažem se sa tobom ili ne slažem, ako se ne slažem sa tobom, da vidimo kako ćemo to da rešimo. Ajde, ja predlažem ovo ili ono. Šta ti misliš o tome? Da li je to tebi prihvatljivo? Dakle, na primjer, ti i ja sad neko, smo cimeri. Imamo problem jer ti ustaješ ja ustajem u 5 ujutru, po navici volim da gledam izlazak sunca, nije ni bitno, ti ustaješ u 11. Mi stalno dospemo u konflikt jer ja tebe budim. Aha. I tako dalje. Mi treba da nađemo sad zajednički neki izlaz iz te situacije. Okay. Naćemo sigurno. Bilo šta da je u pitanju, može tako da se reši. Dakle, hajde sedmo i razgovaramo, ne da krenemo odmah da se napadamo. Bravo, bravo, bravo. Šta ti mene budiš, a što ti ustaješ tako rano, a što ti ovo, a što ti ovo, ne. Nego, znači, nežno polako kao sa detetom, kao sa samim sobom, znači, imamo problem, meni smeta, ne prija mi to i to, znači ta asertivnost. Time ste se ugradili, niste nikoga napali, nikoga uvredili, a ovamo se zalažete za svoj stav i pritom branite odnos. Dakle, i ne gradite karmu, što je jako bitno. Znači, ti radiš to, meni to smeta, ili me povređuje, ili me ne prija, ne ili ne odgovara, nebitno što je u pitanju. Od svega toga. Da li možeš to da promeniš? Ili, da li možemo da zajedno dođemo do nekog rešenja? Razgovor, samo iskren razgovor je to da se čujete. Ne samo slušate, nego i čujete. To je moj odgovor. To je cool, brate. To je baš celokupno sve odjedno, da. Pa ja bi samo nadogradio tu svoju priču, to je to. Evo, pitanje je bilo, znači, kaže, imam bolji odnos sa drugima nego sa decom, gde grešim. Verovatno da nema nikakve greške, nego da je u pitanju možda uzimanje zdravo za gotovo. Znači, ti kad kažeš imam bolji odnos sa drugima nego sa decom. Često se desi, recimo, mislim, znam iz ličnog isto primjera, iz drugih također iskustava, da često oni koji su nam najbliži, na primjer naša deca, voljeni, roditelji i tako dalje, mi ih uzimamo zdravo za gotovo, da se podrazumeva da se mi volimo. O tome se radi. Znači da se maltene poneki put se i forsira ta ljubav. Mm-hmm. E sad, Nika je pomenula da jednostavno se kroz upoznavanje dođe do toga da postoji nešto tu. Jer pazi, na primjer, ono što sam ja saznao kroz davno, da na primjer svi ti, na primjer moj neki ujak, stric ili recimo braća neka od tetke ili šta god da, ili recimo moji sopstveni roditelji. Mnogo postoji karakteristika koje se meni ne sviđaju kod njih. Mm-hmm. I onda ja ne mogu da kažem da ja volim to kod njih, a ja ne volim. E sad, fora je u tome bila da, na primjer, moji roditelji su, oni su se promenili, ali u početku, oni su forsirali to, brate. Da ja njih, to podrazumeva se da ja njih volim i oni mene. Mm-hmm. A, na primjer, možda ja nisam tad bio spreman, nisam osjećao to, razumiješ? Mm-hmm. E, ali, na primjer, oni kad su meni krenuli da pristupaju, ja njima, da ja njih upoznam, znači da ja izuzmem i tome da su oni moji roditelji. Nego ja vidim ko su oni, oni su ljudska bića, oni imaju svoje potrebe, oni imaju, znači, ličnost svoju. Da li se meni oni kao ljudi sviđaju? Znači, ne samo da oni imaju čin moje majke i da to zaslužuje ljubav.
Ne, brate, da ja vidim da li bi ja, da ja tebi upoznam, da li bi se ti meni dopao, da bi se ti meni svidao, da ja vidim da li je ta ljubav, da li postoji potpora, brate, da mi možemo stvarno da imamo tu veliku ljubav, a ne da se to pretpostavlja, brate. Razumeš? E, a sad ja nešto te pitam, Izvoli, Francisco. izvoli, izvoli. Sad zamisli situaciju koja je vrlo česta, da roditelji imaju od tebe očekivanja i da ispunjavaš njihova očekivanja. Da. I ako ti ne ispunjavaš njihova očekivanja, ti nisi bolje na pravi način. Svatam, Nisi ni prihvaćen ni oni te ništa. malte ne uslovljavaju, bro. Tako je, Okej, uslovljavaju. to me dešavalo mi se, to nije samo sa roditeljima, nego čak i sa prijateljima, razumiješ? Tako I je, u vezama, i u jeste. vezama, da. Pa pazi, ja sam se ranije dosta pecao na to, zato što to je nešto što su, pazi, nije to nešto što su oni izmislili, sad će oni budu zajeba, nego i oni su to naučili od drugih. Zato što i njima drugi ljudi radili i sad oni to emuliraju, znaš, jer možda ne znaju za bolje, brate. Da. E ono što sam ja skonto, naravno kad se malo sazrelo i to, da ja, na primjer, kad tako od mene neko nešto očekuje, čim ja vidim da mene neko nešto očekuje, da se uzima, znaš, zdravo za gotovo, malo te ne očekuje, znači ti to ako ne urađeš, brate, mi nismo više dobri, znaš. E to je to ono što kaže uslovna ljubav. Ja te volim dok Tako mi je. možda ili trebaš nešto ili na taj fazon. Jeste to nek, da kažeš neki oblik ljubavi, a to je baš nisko na taj fazon. E sad, zavisi da li ti hoćeš da pomogneš sebi ili tim drugim ljudima. Ima mnogo ljudi što hoće da izbalansiraju, da ne povrede ni drugu osobu, a da opet ostanu u ljubavi, razumeš? Na šta sam ja uradio u tim situacijama? Ja sam bukvalno morao da postavim granicu tu. Ja kažem, slušaj, znači, na primjer, roditeljima. Znači, ako ti od mene očekuješ da ja uradim nešto protiv svoje sopstvene volje, brate. Znači, on te uslovljava nešto da ti radiš nešto što ne voliš, da bi taj odnos bio okej. To je u suštini to. Jer oni misle da je to dobro za tebe. U drugim rečima, oni znaju bolje nego što ti znaš za sebe šta je tebi bolje. Oni se Tako je. stavljaju iznad tebe. Tako je. O tome se radi. Jer pazi, da ste vi na istom nivou, da oni uzimaju ravnopravnost s tobom. Oni kažu, mi imamo više iskustva da ti predlože to, Tako ja je. te volim i zato ti predlažem to. Ali pazi, njihov odnos, recimo, često kod Ali ljudi je, predlažem. da, predlažem, to je ključno. Jer pazi, oni ako se stave na visini odmah, ti odmah, to je, brate, to nije toliko ljubavni odnos, brate. To je odmah uslovljavanje, tako da. Tako je. Tako da je sama poenta u tome da ti prepoznaš, brate, u stvari šta oni misle o tebi, kako oni tebe osjećaju. Jer ako ti vidiš da su oni gore, a da si ti tu, kakva je to ljubav, brate? Jeste. I onda bi te neko pitao, pa dobro, šta da radim, razumeš? Ti, brate mili, se isključi iz toga, radiš na onome gde ste vi dobri, onda da vi niste dobri, nemoj da prihvatate to. Znači, nije ono, jer oni te sad, to uslovljavanje dolazi iz toga da se ti plašiš i ti reaguješ da ih zadovoljiš, iz straha, da ih ne izgubiš. A ti kad reaguješ iz straha, to će njih da isto osnaži, da oni proizvode još veći efekat imaju, razumeš? Tako da, moj je odgovor da čovjek treba da postavi granicu, brate. Da se zauzme za sebe, da bude hrabar, ne za drugog nego za sebe, brate. A to retko ko to može, brate, ako nije sam sebe malo upoznao i otkrio. Razumeš? Tako da je moj predlog da ljudi vide odakle reaguju. Znači, ako ti vidiš, brate, da si ti bolji, da ćeš izgubiti nekog i da ti kažeš, dobro, ajde, da ih ne izgubim, ja ću to da uradim. To je jasan znak da to ne treba da uradim. Da imaš Znači, da problem u reak... sebi zapravo. Jer čim ti vidiš da postoji strah i ti ćeš da reaguješ iz njega, to je siguran signal da to je nešto, to nije dobra odluka. Tako je, tako je. Jer, ali ako može da se desi da bude jako slična odluka, da kažeš, slušaj, iz ljubavi prema sebi, da ne budem govno prema sebi, da posle mi treba godine da to ispravim sam sa sobom. Ja ću sad da malo i dođem da ukrištim rogove sa njima, ja ću njima kažem, ja vas volim, ali moja duša, ovo ište, jednostavno, ja ne volim to što mi vi predlažete. Znači, ne da se ti boriš s njima, da ti kažeš vi niste u pravu ili ovo i ono, nego da ti kažeš, znači, to što mi ti predlažete, to ja ne volim, ja ne mogu to. Znači, ne zato što sam ja slab, nego to je tako daleko od moje prirode, to nije moje prirode. Apsolutno. E, i sad njihova reakcija je totalno nebitna u tom momentu. Međutim, oni mogu, brate, oni da se osveste, da kažu, dobro, znaš, nema veze, ovo ono. I onda ti njima pokazuješ, jer ljudi vole, brate, da se, u suštini, ljudi vole da budu dobri međusobno. Redko ko voli Da, da se svađa. naravno. Redko ko. Pa dobro, ima ih. Ne kažem da ih nema, ali redko ko, brate. Ja sad predlažem, znači, da čovjek reaguje iz ljubavi, a ne iz straha. E, ta reakcija, ona možda proizvode neki trenutni haos, to će se izbalansirati, ali ti znaš sam za sebe da nisi napravio grešku, jer ti reaguješ iz ljubavi, brate. I ako će neko dotpadne, to znači da to tako treba da bude. Jer zamisli da ti uvek konstantno reaguješ iz straha. Posle mjesec dana toga, znaš gde si ti? Ti si na dnu, brate.
Tako je. Znači, iz ljubavi ti ćeš da rasteš gore, prolazit ćeš ti kroz te probleme, sve to stoji. Ali, brate, ideš na gore. Neš sigurno se potapati kao noj, znači no glavu u pesak, pa ko zna šta se desiti. Ja sam sad primetila, jedan komentar Mina kaže, bliski ljudi nas bude, uči nas prihvatanje bezuslovne ljubavi kroz igre života. Apsolutno da, apsolutno da, ovaj, to su izazove, upravo ono što smo pričali, kako voleti nekog ko je različit od nas. Dakle, učimo se ljubavi upravo kroz ovo, jer mi ćemo lako voleti ono što je nama blisko, ono što je nama srodno. A teško ćemo voleti ono što nije. Tako su to svakako izazovi. Izazovi za nas. Da vidimo koliko mi možemo, da mi stvarno možemo biti u tom stanju ljubavi. Ja mogu sa nekim da se apsolutno ne slažem po pitanju hiljadu i jedne stvari. Ali da postoji dve, tri stvari zbog kojih je ta osoba za mene vredna ljubavi. Ja ću je voleti, nema veze što se mi. E sad drugo je pitanje kakav je naš odnos generalno. Da li je to ta osoba neka negativna prema meni. Sad to su pitanja odnosa. Znači ja ću svakako postaviti granicu. Znači ako neka osoba krene da ulazi u moje granice. Ne dozvoljavam to zato što to nije ljubav ni za mene, ni prema toj osobi. Dakle, neki se moj prijatelj drogira. I ja stalno, jao jadan ti, pa šta si sve prošao, pa eto, na kraju se moraš i drogirati, ne možda podneseš, pa opa ono. I onda ga tešim i tako je držam ga u tome da se on tako je drogira. To nije ljubav. Dakle, kad neko koga volite radi nešto što jeste pogrešno, ljubav je da ga osvestite, da ga protresete, prodramate, šamar mu lupite. Znači, prestani to da radi što nije dobro za tebe. I tako ako neko krene mene da napada, da mi uzima energiju, što ljudi sad rade masovno, strašno. Krene, znači, kače se svi kao, evo ga svetlo, sad ću ja. Ne može, ako ja rešim da neće, ne mogu, neću ti da. Nekom hoću, neko da primjer bolestan i zato uzima energiju. Mu treba, evo ti, evo koliko imam daću ti, koliko mogu daću ti. Ali ako to ljudi radi bez obrazluka i pritome neće da ništa menjaju kod sebe, da sebe uspostavi, izbalansiraju. Ne. Ne da, ni grama. Znači, mislim o toj osobi, jer moje misle toj osobi njoj daju energiju. I ona na taj način meni iscrpljuje. Pažnja, jeste pažnja na to. Zapamtite. Neke situacije, neki ljudi mogu uzimati energiju dok ne krenu da jedu vašu vitalnu energiju, da ćete na kraju da završite bolesni. Zato jako obratite pažnju na to koliko sebe volite i kada postavite granice. To je jako bitno. Dakle, ja ako sam u ljubavi, ja ću štititi sebe od toga, ali i tu drugu osobu koja radi nešto loše. To je to. Da. Što da ne, to je fenomenalan oblik ljubave, to je to. Da osvestiš ljudi, to je. Meni je malo drugačije, ali ja vidim tvoje, brat. Baš, sviđa mi se taj smer, brat. Da ti bukvalno možeš direktno, brate, radiš akciju, razumeš, da ih bukvalno osvestiš time, brat. Iz ljubavi radiš, da. To je super, brat. Apsolutno, pa imam jednog prijatelja koga jako gotivim i volim. I on ume tako nekad da me ugnjavi s nekim pričama koje mene ne zanimaju. Ja se isključim, ali onda ukapiram i koliko god da se isključim, mene to iznervira što je sad on tu meni priča, što on tu meni priča. I u jednom momentu kažem, dakle sad nemoj više, ja ću ti reći kad god kreneš da me gnjaviš, da ne radiš to zato što to meni crpi energiju. Ili reaguje iz ega, imam potrebu tu da se objašnjava, obrazlaže, nemoj to da radiš, nemoj zato što si ti veći od toga. I to je to. Znači, bitna je ta jasnoća izražavanja i da jednostavno budete svesni, dakle, uključeni u tokove. Da budete svesni u kom pravcu ide konverzacija, odnos i tako dalje. I u kom bi trebalo ili bilo najbolje da ide. Dakle, to je jako važno da budete svesni i da pratite tok. Znači, svi koji radite na sebi, treba tako da postupate uvek u raznim relacijama. Znači, da pratite to konverzacije. Ako ne ide priča u dobrom pravcu, onda gledajte šta ćete. Ili ćete da prekinete tu priču, pređete na drugu. Ili ćete otvoreno kažete toj osobi da vama to neprimjerno odgovara.
Isto tako, tok same veze zavisi od vas. Prema tome, vi uzmite svoj deo odgovornosti i kreirajte taj odnos. Pokušajte da ga iskreirate kako je najbolje moguće. Nadam se da ste me razumeli. Može, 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 to je super. Brate. Ja, vidiš ti, ko mene interesantno, ja vidim, brate, da je to što ti pričaš, to je baš ono, kao radionica, brate, ljubavi. Ono. Ako treba, brate, nešto, može da se popravi sa ti, znaš, može se koristiti na razne načine, to je dobro. Ja sam ti otprilike kao neka pčela, brate, pčelica toga. Meni kad nešto zamiriše, ja dođem i proverim, razumeš šta je to. Ali ako nešto na licu mesta ja vidim neku problematiku, što da ne, brate, može to. Ako je, neko, ako je ta osoba, ako ona spremna za to, ili može, može da se, onda može da se priča. Ali nešto da ja jurim drugi da popravljam, brate, to je. Jer vidio sam, brate, da, je, da ima problematika u tome. Znači, ako ja jurim da popravim nekog drugog, ja imam tu ljubav u sebi i hoću da je izrazim. Ali ako ja svesno idem da to radim, znaš, da ja planiram to, imam osjećaj, brate, da crpi me to. To me crpi. Ali kad radim po osjećaju, na primjer kao što sam sad ovdje došao, to je ta bleja. Naš plan je bio samo da se vidimo, to je to. Ali evo, brate, mi sad radimo live, brate. Da, znamo, uopšte nije, ja nisam imao pojma da se to se desi. I eto što se dešava, to, kroz tu priču, to i ljubav, ono, mi se svakako družimo, brate. Znaš, to je taj fazon. A može se desiti da razrešimo nešto na drugim, da osvestimo, tako. Ali mi nismo planirali to. Jer meni je samo osjećaj me doveo tu, meni je lepo, brate. I on samo to razrešava. Jeste, ja sam pomislila meni je lepo i pokazivala sam ti svoje slike, pravila sam izložbu za tebe. Htela sam malo da te počastim i da čujem tvoj neki kont vezan za moje slike. I u sljedećem momentu sam već mislila kako da još podignem energiju kada smo počeli pričamo samo o tome, pošto ja radim tako neke, kako da kažem, nadrealne slike i neke ikonopise. Recimo Šakti, Šiva i tako, svašta nešto se može naći u mojim slikama. Super, da. Da, super, ja smo tako pričali i kontemplirali na te neke teme energije, ovoga, onoga. I pričali prosto ono što sam malo prije rekla, pomisli samo kako da budeš bolje. Ja mi sad razmenjamo među sobom sve ove priče, ali hajde da podelimo to i sa svetom. Može, yes. Može, to je to. Pa tad se proširi suštini. Yes. Ti ga imaš kogod i onda samo preliva, brate. I ti mu nađeš način gdje možda dođe najbolje. Jeste, jeste, to je to. To je moj vibe trenutno, da. Zato što toliko ga ima, da jednostavno možeš da daješ, brate. Ne treba ti ništa, samo uzmi ako hoćeš, brate. To je tako. E, to mi se mnogo sviđa kod tog osjećaja ljubavi. Znači, kad si u tome, ti jednostavno vidiš da nema manjka, brate. Ima viška, razumiješ? I taj višak, ono, skidaš samo s površine, ono, sržaš. Evo svima, ono, kogod hoće, brate. E, to mi se sviđa. To je upravo ono što se sad dešava i što se juče dešavalo i prekliče, razumeš, kod Marine, brate, i Mikija, ono, znači, mi smo samo, brate, kulirali, tu smo bili u tom, družili se, upoznavali se, sve je tako spontano išlo, razumeš, e, to mi se sviđa, sve više što ima spontanost, ja sve vidim, brate, da taj osjećaj me vodi, znači, a taj osjećaj za čas može postane, brate, da ga ti primjeciš, a ovo je ljubav, brate, znači, jer tebi je lepo, Niko ništa ne gleda, brate, da te, nije u pitanju toliko vezano tome gdje smo različiti, nego, brate, šta nam se sviđa, brate, koliko smo slični u nečemu, brate, i onda kao što si ti uradila, ti vadiš, brate, sve svoje najbolje, vadiš slike, brate, pričamo o stvarima koje su ti mnogo cool, razumije, sad radimo live, znaš, sve, u ljubav, sve se, brate, izražava na to nekom najvišem nivou, tera te, brate, da vadiš sve te blaga iz sebe, da pokazuješ, brate, da, i onda ti vidiš, brate, da je to drugi ljudi radi, ti vidiš, brate, odjednom, to je sve vaše, brate, bogatstvo. Znaš, deli se i deljenje se umnožava, kako dobra stvar. I što više ga deliš, svega je više. Svega više ima, to je ono što je najluđe od svega, da, kako mi se sviđa to. To u stvari je ono što se sad, znaš, ono dešava kroz to druženje. Evo, recimo sa njima, brate, evo, pogledaj, recimo, komentare, brate. Znači, masa tih komentara samo srca, razumeš, ljudi dele, brate, iskustvo s tobom. Po neki put se jave neko pitanje, neke problematike, brate, mi malo popričamo, brate, odmah se osvesti. Nije ono da ti namjerno gledaš ko ima koji problem da ga ti rešavao, nego to dođe, reši se i ono, brate, to je sve već cool na taj problem. Koliko tako to dobra stvar. Tako je. Zato baš to, smo još na početku osjetili da je to duh Božji. Pa znači, taj sveti duh ti reče, jeste, da. I inspirišujući, znaš, inspiracije od spirita, od duha, tako da to je to. Znači, prosto kao,
I kada nemaš daće ti se. I kada nemaš ono već u glavi smišljen plan ideju, znači samo će ti pasti gore kroz krunsku čakru, jasno ćeš samo znati pada, šta da govoriš, šta da radiš, što je to. Znači bravo. Samo govori da da, da, to da. Je bukvalno i ovaj, ovo sad, evo sad što mi pričamo, ovo to je taj fazon. Ja uopšte ne razmišljam šta ću ja sad da pričam, brad. Ali takav je tok razgovora da jednostavno, znaš, ono, baš i taj flow što ti kažeš, ono što god da kažeš, sve je dobro. Isto ovo što si rekla, jao, sad mi je prošla mi misao, ali da, ovo što pada, ono, i kad, i ako ne možeš ono daći, za to si rekla, da, da. Ali ja sam primijetio, čak i ako neće, ono se daje, brate. Ja kažem, dobro, okej, okay, brate, ne, samo tu ti je razumio, i ono samo dolazi, i onda kako mi dođe, to mi se dešava u posljednje vrijeme. Evo, baš i vezano za ljubav. Jer ljubav ljudi mogu da izražavaju na koliko god hoćeš načina. Znači, tako. Sama si primijetila. Yes. Ima neko, brate, jednostavno možda nije fizički tu i onda recimo pošalje ti poklon, brate. Taj poklon možda bude pismo, možda bude cvet, možda bude, brate, slatkiši, razumiješ? Možda bude nešto što ti treba, nešto što ti ne... Bilo šta, ali, brate, oni ti šalju to iz te ljubavi, oni hoće da podele to s tobom i ne znam, i onda pošalju ti nešto što im liči na tebe, brate. Da, i tako da. Je, zamisli kako je to dobro, kroz taj poklon ti i njih upoznaješ, brat. Da, znaš da. Kako je to sve, recimo koliko puta mi pošalje, desi mi se da ljudi koje ja ili znam ili ne znam ili voli, oni pošalju neki poklon, recimo neki slatkiš ili tako nešto. Oni su čuli negde da ja volim slatkiše i oni su rekli jao može, razumiješ. Ja onda, ja tačno znam, ja to vidim, tačno kad mi oni pošalju to, uvek je neka poruka u pitanju, uh-huh. Ja osjetim tu ljubav, brat. Ja tačno to osjetim i onda kad ja jedem u live-u to ili kad ih pomenim ili nešto, stvori se ta konekcija, brate. Jer ti pokloni u stvari, to je taj jedan oblik ljubavi, brate, koji oni meni mogu na neki način da pokažu. I ja, tako je to divna stvar da ne mogu da te opišem. Evo recimo sad, evo sad što sam uradio, treći put me zove lik, brate, već. Ja mu tri puta odbijam poziv. Neko bi rekao, ajde bre više, ono, ali ja znam on me zove, brate, zašto me voli, brate. Razumijem. Mm-hmm. Mogu ja sad njemu, neću sad mu šaljem poruku, evo live sam ovo ono, ali ja se ne ljutim na njega, zato što ja znam, on me voli i jedina stvar od njega što on meni možda da pruži, da mi pokaže, to je kroz razgovor neki. Sad baš on je tako navikao, brate. To je njegov način. To je njegov način, jesu. Ali zamisli neko daleko koje je recimo u Holandiji ili recimo u BG-u, ja i Ivanjici, jedan od načina je ili da se čujemo, ili da mi pošle neku poruku, ili poklon tako neki. Ili da ja dođem kod njih, ili oni kod mene na taj fazon. I tako se ta ljubav u stvari pokazuje i onda kad ti vidiš, brate, to se sve umnožava. Jer oni meni posle inspirišu da ja njima nešto pošaljem, razumiješ? Mm. Da ja njima pošaljem poruku i hvala i ono da im pošaljem, znaš, da sam ja pojeo to, ili da ja njima nešto, znaš, da se družimo, da se umnožava, širi ta ljubav. E, to je ono što mi se sviđa kod tog osjećaja ljubavi, brate, zato što je ekspanzivan. Znači, samo se pojavi varnica, odmah te inspiriše za drugu varnicu, pa ovo pa ono i to se širi, razumijem. Yes. A samo ako mu dozvoliš. Može to da se prekine, ali što bi, brate. Kako mi se sviđa to. I ovo sad ovo ovdje, ovo je jedan od velikih oblika ljubavi. Pazi, ja sam u tvojoj gajbi ovdje, brate. Da. U tom babalu, mehuru, brate. I ti meni dozvoljavaš, znaš da ja, brate, bistujem tu. S to, yes. Mi se družimo, brate. Iz tog babala mi pravimo live i to širimo naš na druge ljude, ako oni hoće da se druže s nama, brate, to je to. I viš koliko ljudi, brate, pogledam komentare, brate, samo. Da, kaže Bože u jednom momentu kao ja sam ovdje gost, kakav gost, nisi ti gost? Da, to mi je fazon kao da, ja to znam. Nije gost, domaći. I to sam htjela kažem isto, znači darovi ljubavi su raznovrsni, mnogobrni. Nisu samo u poklonima, nisu samo tako, i razgovori, i ovo šerovanje sa ljudima, ove priče, znači koje može da ih inspiriše, sigurno će neko, svako naći negde neki dar za sebe u cijeloj ovoj lepezi priče koju večeras imamo. Dakle, i nekog obodriti, utešiti, i dati mu do znanja samo da misliš na njega. Dati mu do znanja da je bitan, da je vredan, znači... Može, pokazivanje ljubavi, bravo. Dosta, znaš šta mi se, ja sad možda upadam ti u reč, ali recimo inspirišaš me baš da podelim, bila je jedna fenomenalna, znači likuša, odnosno ženče, i ona je recimo ima decu, i sad, retko kad ili skoro nikad, ona im nije rekla da ih voli, ali im svime pokazuje im da ih voli, daje im, sve im daje, razumeš, ali rečima nikad to nije rekla. Aha. Ili je retko kad, ali ja mislim da nikad nije rekla, pričao sam s njom. Ja sad naravno neću da kažem koja, ali uzimam je za primjer, ona zna koja. I sad, pazi, ona je toliko inteligentna,
Znači, toliko ima tu širinu svjesnosti, razumeš. Ali postoji taj fazon, zato što njeni roditelji njoj vjerovatno nikad nisu to rekli. Mm-hmm. Nego su rekli, mi ne moramo to dokažemo, mi to tebi pokazujemo. I oni su pokazali njoj da su djela bitnije od reči, što nije netačno, to je tačno. Tačno. Ali također, brate, i reči su isto, brate, pazi, ja njih čujem, brate. Koliko, mm-hmm. kada ono kažu lepa reč, brate, otvara, brate, mnoga vrata, što ne može ni jedna sila. Tako da su i reči jako bitne. Yes. I ona je to zapostavila. I pazi, šta je se desilo, brate? Ne kažem da je to nešto loše, ali dovodi do tih stvari. Da njeno dete, kad je poraslo 30 godina, 25, ono, ona je sad u bolju komunikaciju i bolju povezanost ima sa majkom od njenog dečka, koja konstantno govori, ja kako te volim, ti si srce. Ona je slatkorečiva, razumiješ? Mm. A to je nešto što je njoj falilo sa ove strane, i ona sad to proživljava i ispunjava u sebi, razumeš? Mm-hmm. I ona se sad ljuti, ta ženska, čija je to dete, ona se sad malo se ljuti na sebe i na tu njeno dete, ono kao kako, jebote, ja sam im sve dala, a sad ona me ne primećuje više. I onda smo mi kroz razgovor osvestili to da ona nije nigde pogrešila. Ona je radila super, ali kad je se pojavila potreba da joj kaže to, došao je taj program iz prošlosti, ne moram ja to tebi da kažem, ja to tebi pokazujem. Šta je koš da kaže, kako te volim, kako si lepa, razumeš, tu, ti si voljna, znaš da je to i kaže, znaš koliko to znači. Jeste, i ali... to je manja, izvoli, to je manja. Da. Izvini, ali još jedna, sad sam ti letala u priču. Slobodno. Zamisli to dete koje je verovatno, možda i devojka sad već, dakle, koja je... smatralo se podrazumeva da majka bravo, ne čini sve to. Bravo, to se podrazumeva. E, to podrazumeva. E, to je obostrani konflikt. Bravo, znači. To podrazumevanje je u stvari veliki jaz između ljudi. Yes. Kad mi kao podrazumeva, brate, nemoj da podrazumeva. Niko ništa nije dužan. Da, nemoj, znaš, ajde poneki put, brate, da mi to i pokažemo, znaš. Ja tebe volim, mi se podrazumevamo se 10 godina, ali brate, ja se prema tebi, ja nikako da to pokažem toliko, znaš. Mm-hmm. Mogu ja tebi, koliko znači kad ja tebi kažem, Nika, ja te obožavam, brate. Znaš kako si, ti se nasmiješ odmah, ali ja to stvarno mislim. I pazi kako to lepo reći, brate. Yes. Znaš, ja to ne kažem samo zbog, nego, brate, zato što ja osjećam to, ja ću to i da kažem ponekad, brate. Šta fali da kažem, jebote, razumno. E, to manjkaju mnogi ljudi. Imaju neki koji preteruju sa tim, yes. Ali, brate, šta fali, brate, da poneki put i kažeš, znaš. Koliko znači, brate, tako nešto. Treba reći kad god čovjek ima potrebu da kaže, svakako. Da, ne moraš da budeš, znaš, agresivan s tim, ali brate, reci, ništa ne košta, brate. A stvarno je dobra stvar, kad ti osjetiš to, jer tačno se vidi kad te neko voli. I kad ti kažeš nekom, znači, ono, čovječe, koliko te volim, znači, ono, imaš tako dobre osobine, razumiješ, tako se dobro osjećam sa tobom. Mm-hmm. Znači, šta je to kad ti, ja to vidim, kad meni neko to kaže, čovječe, ja se prosto, odmah mi ispriše da i ja isto to izvadim iz sebe, znači, e, to je isto oblik ljubavi, šta fali tome, yes, e, to se meni sviđa isto. Znaš, ne moram ja da te cepam svaki dan s tim, ali, brate, da kažem ponekad, e, to je toj osobi, recimo, falilo. I onda je ona skontala, znaš, da ipak, znaš, nije loše i reći ponekad. Mm. Znaš, ne moraš ti da govori, ali ponekad i da kažeš, brate, pogledaj reakciju ljudi. I kad, i ona je, zamisli, na primjer, šta je se kod nje desilo. Kad neko njoj kaže volim te, ona stvori se malo odbojnost prema tome. Mm-hmm. Jer ona odmah gleda šta si ti uradio za mene, kako si ti to meni pokazao sem tih reči, brate. Mm-hmm. Znaš, ona sad gleda, absolutno. Ona sad kroz to gleda. A recimo da nema to, to bi njoj bilo, brate, možda ruka prijateljstva pružena, brate. Znaš, ti, on kaže da ne voli, brate, znaš, na neki način mi to pokazuje, evo i ja ću njemu i onda se to razvija. Ali ona je se ograničila, brate. Ja ti moram reći da si me nekad bila u vezi sa jednom vrlo slatkorečivom osobom. Ja tako? Ja ništa nisam imala te osobe osim reči. A, to je taj ekstrem drugi. Da. A, ja sam bila ta koja ljubav pokazivala na 1001 način, raznim delima. I svi borbom za tu vezu i svim i svačim. Osim rečima, naravno. Hoću da vam kažem da ljubav u odnosu treba da pokriva sve. Okay. Dakle, treba da pokriva dobru komunikaciju, dela, znači lojalnost, biti tu za nekog kada mu je teško, pomoći mu, reći mu, naravno, da ga volite, podsjetiti ga kada mu je teško, koliko je dobar, koliko je bitan. Znači, sve to pokazati je, brate, pokazati ljubav. Da ne bude uvijek skriveno. Ne mora da se pretpostavlja, ali da pokažemo. E, da. To je taj fazon. Kako dobro kažeš, super, drago mi. Mislim, ja sad nisam slatko rečio, ali stvarno je tako. Znam, stvarno, zezezezu.
super, kontamo se, brat. Ti, ako hoćeš, ja mogu da pročitam još malo komentara. Ili tako može, ne. Može. Ja imam tu neku naviku, zato što volim da vidim šta kažu ljudi. Hajde. Okej, brat, da vidimo da smo samo stali. Evo, bravo, ovdje si ti pročitala, dobro. Dragan kaže, pozdrav za oboje, jako mi se sviđa energija koju čovjek ispoljava, pozdrav za oboje od srca, brate. Draganče, momče. Hvala. Hvala. Svetlana, malo duži komentar, ali ako ćeš možda pročitavam, kaže, imala sam iskustvo bliske osobe kad sam rekla da ne mogu da se javim, nisam ni ćerki se javljala, moj odgovor je bio, kaže, ta osoba, ali mene ne zanima kome si ti javljala, a da, ona sad priča situaciju, kaže, dobro. I to je nju prosvetilo, kaže, onda sam se trgla, krenula one zdrave granice, što sam malo pre rekla da postavlja. Kaže, ali kad se navikneš na nekog na tvoje ponašanje, a to kad ih navikneš, da. Kaže, odjednom komentar si se promijenila, kaže, ja sam morala baš zbog istih i samu sebe. Da, ona je ovdje iskustvo jedno, da, koje je potvrdilo ovo naše što su. Da, da, da. Ja sam saglasao su Svetlana, zdrave granice. Da, da, jasno. Okej. Okay. Dobro. Marija, Marija, zdravo. Marija, Lujić šalje tri srca, dobro. Indira, ovo su iz naših zajedničkih grupa. Mm-hmm. Indira kaže, hvala vam puno što delite tu energiju sa nama. Indira. Mali mi drugi put. Okej, okay, Svetlana ovdje odgovara neki komentar. Sanja Đokić kaže, divni ste, šalje tri srca, Sanja. Sa njom ćemo se družiti danas sutra također, mm-hmm. Ona je sjajna. Beba kaže, Svetlana Kljajić možda, ona odgovara ovdje drugom, neko dobro. Đavo bele boje, kaže, a ovo je interesantno ime. Kaže, pozdrav od srca, kaže, prejako energiju ima zaista zrač i nika sijaš. To moja drugarica, da. A, ona, da, okay. Da. Isak kaže, ako se kaže Isak, momče, prosto ako se zanimario, kaže, Božo, majice ti je vrh, ne vrh, top. Pozdrav, pravo si zanimljiv. Aha, Isak moče, majca je tako reći haj, može se reći, visoka, to što ti gaš vrh. Okej, okay, malo je zanimljivo. Dalje. Milica šalje ljubav na zemaljsku, dobro. Okej, okay. Dragica kaže, moja mama mi isto nije govorila da me voli, ali kad me pogleda, svaki put u njenim očima sam vidjela sebe. A da, on mi kaže, očice bile pune mene. Kaže, divan osjećaj, majčinske ljubavi i ispunjenosti. Kaže, dok ja mojoj deci govorim da ih volim i gledam ih pogledom punih ljubav. Da, ti si to nadogradila sa ovom. Mm-hmm. Još više ispoljavaš. Jeste, pa sjajno. To je sjajno. Blago svima vama koji, ili nama, nije ni bitno, koji su odrastali uz jaku majčinsku i očinsku ljubav i podršku. Mm. To je osnova za svako zdravo partnerstvo. Da, brate, koji temelj, brate. Jeste, apsolutno temelj jak za svako zdravo partnerstvo, prijateljstvo, sve vrste relacija. Savršeno, savršeno. Dakle, ja kad bih imala dete, ja bih... Evo, da vidimo. Ne, zato što često su me pitali kako ja to vidim, kako bi trebalo sa decom postupati. Ja bih voljela i težila tome da to dete sebe ispolji. Dala bih mu ravnopravan glas, naravno da bih mu rekla i da sam ja iskusnija i da sam tu da ga štitim i čuvam da nešto ne pogreši, ali bih uvijek se trudila da ga čujem, pitala ga za mišljenje, kako on stvari vidi i tako dalje. Dakle, razgovarala bih sa njim kao sa zrelom osobom. Što on misli o ovome, onome, kako bi trebalo, tu da se navela na razmišljanje. Kako prelepo. Prosto da čujem kako moje dete misli i kako želi da se postavi u odnosu na neku situaciju. Ne bih mu nikako nametala odmah svoje mišljenje. Možda bih ga malo usmeravala, eto, u tom nekom smislu. Šta misliš, da li je to okej, ili bi bilo bolje možda ovako ili onako. Dakle, sigurno da bih kao iskusni roditelj, kao iskusna osoba od deteta svog to radila. Ali nikada mu, dakle, ne bih ga, da kažem, terala da usvaja nešto moje. Moje mišljenje je moje, a on je individuo za sebe ili ona, nebitno. Dakle, ima svoj način razmišljanja, ima svoju dušu, svoj sklop. Dakle, bravo. Ne mora bude identično, meni sigurno neće, nijedno dete nije identično svom roditelju. Tako da bih poštala negde njegovu individualnost i njegove izbore. Ali bih se isto tako trudila... od početka, kažem, na vrijeme se počinje, da od malih nogu razmišlja svojom glavom,
da razvija moć, da mu raste ta moć razmišljanja zapravo. To bih mu ga podsticala da bukvalno razmišlja iz svih pravaca i uglova na određenu situaciju i šta je to dobro za njega, šta ne. Super. Mislim da je to nekako idealan odgoj. Kako dobro, ovo što kažeš, znaš šta me podsjeća recimo? Zato što i ja sad dok ti pričaš, gledam brate ono kao šta bi, kako bi ja razumio što, ako bi imao neko dete, šta bi to bilo brate. Mm-hmm. I sad interesantno mi je da to što ti pričaš je zapravo ono što bi možda ti sama sebi brate, kad bi odgojila samu sebe, možda bi ti to razumeš, tako bi postupila brate. Mm-hmm. Tako absolutno. Da, viš ti kako to, da povezam, evo recimo ja sad gledam, na primjer, ako bi se desilo nekad, nemam pojma, fizičko, znaš, ono, fizičko dete da imam, mogu ti reći, brate, evo sad, meni bi izuzetno radoznao, ja bi mnogo bio radoznao da ga upoznam, brate, ili da je upoznam. Apsolutno. Da ja vidim, brate, znaš, da vidim, brate, kakvi su oni, brate, razumem. Znaš, da vidim o čemu se tu radi, normalno sve bi najbolje od sebe izdvajao, ali pravda ti kažem, baš bi mi bio akcenat u tome da vidim da mi bude interesantno, jer bi mi bilo, čim bi imao dete, mi bi bilo interesantno da ja vidim kako je to dete, čovječ. Jer to je isto vibe, brate, mi delimo vibe, razumem, da ja vidim, jer kroz njega ja poznajem i sebe isto. Jer yes. Znači to od tebe dolazi, znaš, od tog fizičko genetike i energije i svih tih stvari. I da ti vidiš, brate, to malo biće, da imamo šta je to, znaš. Da vidim da kako ono reaguje na to, da mu se dopada ovo ili ovo, znaš, kako, koja je njegova, brate, talenat, iskra, manifestacija, znaš, kako je to. Tako da, najvjerovatnije šta bi se desilo, to ja sad vidim, da bi najvjerovatnije sa tim što sam ja radoznao prema njemu, možda bi on sam sebi postao radoznao, ili ona, brate. Mm-hmm. I to bi im dalo tu širinu, brate, da više upoznaju stvari, nego, brate, da zaključuju, znaš. Nego da, konstantno da budu otvoreni za sve. E sad, ja ne bi, to me ne bi bila moja namera, ali ja vidim da bi možda to postiglo. Meni bi namera jedna bilo da ja upoznam, da ja vidim šta je to dete, da ga upoznaje. Jer ono se raste, razvija, non stop se nešto menja tu, ne? Apsolutno. E to mi se, takav mi se pristup sviđa. E to bi, evo sad iz ove prethodne priče, to bi možda, da, to bi bilo isto cool stvar, kad bi sam sebe ja uzgajao, tako bi ja isto radio. Da, to imamo povezano sad. Super. Ali vidiš što je još zanimljivo, znači pričali smo o onome kako voleti ljude koji su različiti od nas. A, bravo, bravo. Kako voleti ljude koji su različiti od nas i ne mora se odnosi samo na ljude, možda se odnosi na razne neke situacije. Dakle, što mi iskustveno više napredujemo, što mi više saznajemo, ta radoznalost o kojoj ti pričaš, ko je on, kakav je on, svako ko je u tom životu, sve što ti ide u susret, sve o čemu ti imaš spoznajnu, dobro. Kako da kažem, spoznaju zapravo, dobro. Sve to deo tebe. Pa kako da ne, vrati, jel odakle znači, dolazi ta ideja, znaš? Da, odakle, znači, to je u stvari, to si ti, sve što nam dolazi u životu je odraz nas sami. Sigurno da ima neka povezana, velika tačka odakle dolazi to. I dakle, koliko god se trudimo i težimo ka tome da upoznajemo i ono što nam je na neki način strano, tako je, ili čak i mrsko, okej. Okay. A, ovo ću reći, zapamtite, ja sam astrolog. Da, sad ću vidjeti. Mi smo ovdje u samsari, mi ćemo stalno se tako rađamo, umiremo i sve iznova, što se mene tiče i može i ne mora. Da, ovo je žurka koja se ne završava, znači s konstantno smo tu. Ukoliko želite da prestane ovaj točak samsari, da odete na više nivoje postojanja. Da vidimo šta ima dalje. Jako je bitno u sebi averziju poništiti. Jer mi smo tu dokle god ne spojimo suprotstavljene svetove, odnosno dualizme. Dokle god smo u dualističkom svetu, dobro, loše, svetlo, tamno, muško, žensko, i sada ne nabram polaritete, ima ih milion. Dobro. Dakle, dokle god mi ne uspostavimo u sebi balans i ne uvidimo da su u stvari oba ta polariteta kao dve strane jedne medalje. Da, ista je stvar. Dokle god ne počnemo da živimo po tom sistemu, nećemo izaći, tačnije seći sa točka samsare. Dakle, sve ono što imate, moja prijateljica jedna, nikad nije volala zlato, sad je počela ga nosi, baš iz tog razloga, ko će da razbio verziju. Dakle, imam verziju prema nečemu, zašto ja imam verziju sad prema tome? No da, ima otpor veliki, pitanje. Da, otpor. Odakle je otpor? Znači, zašto otpor? Prema nekoj naciji sad lupa. Ne bi trebalo da si imao nikakav otpor, brate. Prema, aj sad, ne znam, Englezima. Lupila sam stvarno.
Imam otpor prema Englezima, neću ništa od njih da čujem, vidim zašto ja se imam otpor. Ili prema nekoj osobi, ili prema nekoj radnji, nebitno. Istražujte malo to. Znači, sve to prema čemu imate tu neku verziju, animozitet, vi treba upravo da prodate u suštinu, da upoznate, da se pomirite sa tim. Na taj način idete na više levela svesti. Što je veći level svesti, to je veća šansa da napustite jel da, ovo polje igre u kom da se pređe da nivo, boli. Može i tako, to je dobar način. Dobro, skroz ideja. Mislim, to je moj učitelj, Nim Širagić, zapravo iznao tu tezu gdje sam ja razmišljala dosta o tome i našao da je vrlo vjerovatno pravo. Mislim, ja inače išla sam na filozofiju, na predavanja, čitala knjige itd. Nikada stvari nisam uzimala zdravo za gotovo. Meni može da bude sjajan jedan Nietzsche ili Hegel, nebitno. Neko, da, ali ne svaka njegova misao. Možda ne svaka njegova misao. Dakle, uzimam ono što meni odgovara od svakoga. Bravo. Super mi je, ne znam, Krišnamurti, obožam da ga slušam. Ali ne znači da ću ga slepo slediti. Tako je. Bilo koga. Ja imam svoj put i moj put je samo moj. I hvala Bogu što je tako. Što svako od nas ima samo svoj put, individualni, kako će u stvari doći do svoje suštine, do svoje istine, do svog smisla. Apsolutno, brate. To mi se mnogo sviđa, ta ideja, brate. To je dobra stvar. Toliko je puteva u duhovnosti, u stvari u nama samima. Znači, i kroz upoznavanje, kroz bilo šta, i kroz ljubav, čak i kroz mržnju. Znači, ja sam stvarno upoznao i ne znam kako to da kažem, ali taj osjećaj mržnje, znači, baš samo ga ono, da vidim šta je, o čemu se radi. Ali to je, ja mislim, maksimalna ograničenost držanje za nešto. I ono te prži, a ti nešto da pustiš, brate. I onda u to uvlačiš i nekog drugog i tako dalje. I stvarno možeš da upoznaš sebe i kroz to, ne u smislu da ti bude to neophodno toliko, ali zaista možeš da vidiš i tu stranu sebe, jer ljudi su toliko široki. Zamisli šta sve čovjek može da iskusi. Mm-hmm. Koliko je nama dostupno. I u emotivnu smislu. Zamisli koliko si do sad ti emocija prošla, je. Dubinu. Kad neko kaže ljubav, ja volim ovog onog, ali brate, nije isto recimo tvoja ljubav i ljubav, brate, od onog tamo. Tvoje, ti si možda veću dubinu imala toga, a ušla u to dublje, razumiješ? Drugačije. Ne mora da kaže da je bolje, nego na svoj neki način upoznala si drugačije. Tako da svaka ta emocija i ta dimenzija čovjeka, on nije ono samo da si ti ko u more, brate. Neko možda kaže ja sam bio na moru, ali samo da ušao do članaka u vodu, brate. Nije išao plivo, nije bio mor, nije ronio ono. A možda se isto tako bi rekao neki drugi čovjek, brate, koji je sve to radio i ja sam bio u moru. I obojci su pravu, brate. Mm-hmm. Ali ovaj je ušao dublje u to. On je, mm-hmm. znaš, on je se baš ono da upozna to o čemu se radi. Što ne mora da znači da mora to, ali on više sad poznaje. E, tako sam i ja isto primijetio da jednostavno čovjek ima takvu dubinu, može da ima dubinu u tim stvarima. Mm-hmm. Ali jednostavno potrebno je, ja mislim, iskustvo, brate. Tako da ovi ljudi koji su dosta propatili u svom životu, znači dostigli te neke korene, razumeš, samog života, znači da je nešto da je najcrnije, razumeš, ono, da je najgušće. Oni isto tako, jer to isto pokazuje da oni takav istu tu širinu i potencijal, oni mogu da imaju isto i gore, brate. Znači ti šta su oni izdržali? Šta je za njih ovo gore, razumeš? Oni samo kad se puste, nisu to da odbaci. Tako je. Pa ne može dug da duve sina ako nije iskusio mrak. To je sigurno da ima i taj put, taj smer duhovnosti, ja mislim da je velika zrelost, brate. Yes. Ne možete prodrma ništa posle toga. Znači, na koju god situaciju da naletiš, ti znaš šta si prošao, brate, razumiješ? No, ali to je put. Znači, nećemo mi sad lagati nikoga da to dolazi ovako, ne dolazi. To je rad, to je vrlo ozbiljan rad. Može kroz rad, brate, može kroz Absolutno. Iskustva, kroz spoznaje, može kroz, ali kroz rad je, brate, baš ono, znaš, ima jačinu, brate, tu. Da, i konstantno biti svjesni, negovati tu svjesnost, znači, biti Bravo. budan i bditi prosto. E, by the way, sad kad si pomenuo, ne znam, lepeze, osjećanje i tako dalje, pada mi na pamet to da sam, recimo, imala prilike u životu da iskusim neke emocije koje ja ne mogu da kategorizujem. Dobro. Dakle, recimo, to je bio period kad sam ja postala vegan i slikala sam i bila sam u totalnoj askezi i inspirisala me neka osoba, osjećala sam ljubav prema nekoj osobi i
U jednom momentu sam misleći o toj osobi spoznala nekakvu duboku nežnost. Aha. Ali to je toliko duboko i toliko imalo neku čudnu boju, neki čudan zvuk i ton da ja ne mogu, ja ne mogu da kažem da je to samo nežnost. Svata. Na to ti najviše liči, ali ko zna šta je. Ali ko zna šta je. Oliči. Ali si osjetila? Osjetila sam, što je jako bitno. To se već korak bliže ka upoznavanju još nekog dela sebe koji je ono kao potencijalan, postoji, ali još ne mogu da raspoznam. Što kad kreneš kategorizaciju emocija, ima gomila emocija. Znači, nigde ne mogu da je... Ne možeš da uporediš sa ničim. Ne. E pa, to je ta fora. Vidiš, ti si dohvatila nešto što reči ne mogu da obuhvate. Definicije. Ne. Ali ti znaš šta je jer si iskusila. Znači, ti imaš znanje, ali kako da ga prenesi, zato što ovaj svet ne podržava, nemaš čime da ga uporediš. Znači, ti si dohvatila nešto, brate, što je još suptilnije od tih navedenih emocija. Tako je. Ti si dohvatila nešto što je van toga, brate, kako to dobro. Ali viš i kako ti kažeš, brate, da ti ne možeš da ga definišiš i to mu stavi taj pečat, brate. Da to stvarno nešto možda božansko, razumije. Znači, ne možda ga staviš u reči, brate, u definiciju. Ali možda kažeš da si iskusila. Šta je čovjek, brate, čudo. Pa znaš šta je, napisao sam pesme o tome. Da, to ti je inspiracija, bravo. Pesme, ja sam dobijala te pesničke slike, ono, kojima sam bojala čitav taj odnos ili situaciju ili tu osobu. Opisala sam je kao, ne znam, majke, tu mi je negde knjiga, evo idem da nađem. Evo je, inspiracija, idemo. Sad ću pročitam pesmu koja me na koju me naveo taj osjećaj. I tada mi se promenio kompletan spisateljski izraz, samo da je nađen, ovo ćeš dobiti naravno. Opuštaj, hvala ti. Samo da nađem, evo ga, 34. E sad, moje pesme su većina pesama mi je pisano u muškom rodu. E sad ovako, razlud u dnu njenog sna. Ja je zasigurno volim, ali ne bih da je kradem milozvučnim prolećima u kojima pleše samozere na svojim osmesima. Ta se lepota ne da slutiti. Ne želim da je otimam zanosu u igri koja je njena, u kojoj tiho uzima sve što joj pripada. Prezrele grozdove svojih tvorenja, oblutke sna u obzorju dana, volim da je posmatram. Njen je smeh kao pesma muza, raspukne mi onaj posljednji komad duše na rastanku u bezbroj staklastih kapljica. I mogu reći, ne poznajem oči koje su je srele, a da nisu ponele u tajni deo tog nadstvarnog žara. Ja bih samo želeo da otelotvorim svoje snove jednom kad poželi da ne pleše sama. Ja bih tako silno želeo da zatrudni od moje poezije, od šapata bogatog u nedosluhu njenog sna, da tako trudna i prezrela međom svetova bez konačišta ponese plodove uspavanima, u snovima bez boja i danima bez šuma, da radost zaziva i preduku se raja naslutim. Ja bih želeo da došaptavam joj inspiraciju. Ja bih želeo u krv bogatiti njene duboke, nečujne uzdahe dok prolazi kroz istorijske arhive grada sa kišobranom u ruci, tanka kao senka oblaka, duboka kao noć u koju odlazi, kojom zaziva da se stropoštavam kroz one ponore kosmosa do juvelirnica ljubavnih vrlina zbog nje. Svaka smrt mi nosi sladak ukus samonastajanja. Svaka stvarnost nosi dimenziju komfora pripadanja svim nevažnim stvarima. Ja želim za njom plesati provalijama, držeći balans u fokusu njenih modrih zenica. Ja bih mogao voziti njen najteži bol. Ja bih umeo zarumeniti tupi zvuk o koncu njenog dana. Ja bih je grlio trudno od sebe same i prezrelu, dok mi ruke u zvezde urasle ne obamru. Aha, bravo, Nika. Fenomenalno ti pe. Znači, to je inspirisano upravo ovo što smo pričali, tako?
Da, da, znači... Savršeno. Poveo me taj neki čuden osjećaj. Vaj, odličan vaj. Super je vaj. Vidim na čemu se radi. Kako je dobro. Da, da. Da, tam nežno što kažeš, ali... Ne... Pesma je dočarava dodatno. Kako je super. Da, zato sam mi baš imala potrebu da je pročitam, zato što... I šta su umetnici? Oni stvari, da, to stvari ti, šta oni? Ti stvari, to što ne možeš da definišeš, mm-hmm. kroz umetnost pokušavaš da daš mu neku vrstu forme, nešto, brate. Da ga malte ne rodiš kroz to, brate. Jest. Odlično, da, da. Pa to stvari rade svi ovi umetnici, što su, kadaš, umetnici ovi pravi, brate. Oni to nedefinisano pokušavaju nekako neku formu da mu daju, brate. I šta su oni, brate? Umetnici su super, brate, oni su cool. Super, da, da. Da, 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 pa to. O tome ti pričam, znači, to je ta inspiracija, meni uhvatio taj osjećaj, ta duboka nežnost koja liči u stvari nežnost, ali nije možda ni nežnost. I onda se pretočilo to, kako se rekla, da je tanka kao senka oblaka i duboka kao noć u koju odlazi i da bih je grlio trudno od sebe same. Znači, ništa ne bih, neka se razvije, neka zri, neka se raduje, neka tako bude srećna. Ja ću grliti tako prezrelo dok mi ruke u zvezde urasle, jer to me stremi na obamru. Ko je to predaja, ko je to potpuno ono predaja. Kompletno. Tako je. Fenomenalno. Kako mi je drago što deliš ovo sa mnom. Hvala ti puno. Mnogo je dobar osjećaj. I sa svima njima. Da. Super. Znači, hvala i vama što ste tu. Ljudi, ekstra. Ovo je totalno spontano bilo. Sam su se odružili, sad i uključimo live. Možemo sve da završimo, pošto pretpostavljam smo već dugo live-u. Nijem pojma. Ne znam koliko. Ako želiš komentare, još neke pročitaš. Može, mogu pročitam, ako hoćeš. Evo. Ok. Ajde da vidimo neki komentar, a posle ove lepote. Ok, sad čitamo ovaj pre pesme malo, da vidimo. Dobro. Aha, Amaranta kaže, sjate oboje, hvala vam na divnoj energiji i mudrosti koju delite. Amaranta, hvala ti na ovako lepim rečima. Emina kaže, ima ona knjiga Pet jezika ljubavi, upravo o raznim načinima i izražavanjima ljubavi. Tipa, ako ste vi osoba koja ljubav izražava delima, nećete razumjeti da vas neko voli samo voli ako samo o tome priča. Tako da. Je. Znam. Okay, dobro. Dobila sam blagoslov da imam dete. Evo, hvala Milanka. Kaže, neka vas Bog blagoslovi, Bog te blagoslovio detetom. Milanka. Svetlana kaže, dati detetu ljubav i slobodu da ono bude ono što je, a ne ono što mi hoćemo. Apsolutno, da. Znači, to je to. Da ti vidiš, brate, šta je to, ne da mu namećeš. Da. Gina kaže, to sam shvatila odavno, da je moj sin svoj, nije moj, on ima svoj put, ja mogu da kažem, ali nikad da berem mesto on šta će da radi, da mu bira šta će da radi, da. Okej. Okay. Gina, dobro, naravno. Svetlana kaže, bravo Bože, upravo tako, dati šansu da upoznate dete koje vas izabralo, to je to. Ha, Svetlana, da. To je ta viša svesna, da skontaš da je ono tebe u stvari izabralo. Marija kaže, deca su na najveći učitelji, kako oni rastu, tako i mi uz njih rastemo u svakom pogledu. Brate. Tako je. Tako je, Marija kaže, ona baš bogata ovaj, decom i unucima, tako je. O, odlično. Emine kaže, upoznajemo sebe kroz druge. I ono što nam kod drugih smeta, to imamo u sebi, vjerojatno duboko potisnuto i kod sebe treba da promenimo, jer druge ne možemo menjati, čovjek se menja onda kada sam to hoće, brate, Nina kaže. Tako da ovdje ima velikih istina. Ti ako hoćeš slobno možeš komentarisati kako god. Ok, slažem se. Dragica kaže, Božidare, volim tvoj način izražavanja. Dragice, hvala na tome. Dragice kaže, Nika se lepo izražava, također odlična energija kod oboje. Hvala, dragice. Prijatelji smo, mora da je to. Da. Emina šalje gif neki cool. Dragica kaže, prelepo Nika u tvojim rečima, lepota tvoje duše. Hvala. Sjajno. Milaga kaže, wow, kakvi stihovi prelepo Nika. Hvala. Amaranta kaže, plakao sam od lepote vaše pesme, predivne. A, hvala. Da, ono je turbosti. Milanka kaže, bravo, čestita. Isak, mama kaže, šaljem srce, sad će napustiti, da je dobro, momče, dobro. Nika kaže, ne smije se, evo ti, aha, suncokret, i srce tebi, Božo, ne treba, ti si vedrog i nasmijeg od duha, uživajte,
Dobro, znači, uživajte veliki pozdrav. Da, pa oboje smo u vedru duha. Da. To je to. Raspoloženi smo. Ali ne, prihvatam srce, prihvatamo srce, nećemo goditi. Dobro. Mislim, Akile kaže, stvarno odličan live, veliki pozdrav. Pa da, zezamo se, to je to. Dobro, Akile. Družimo se malo, da. Beba kaže, svi ste u pravu, kaže, moja deca su dobra, izabrali su mene, vada bome, kaže, ali treba da bude svoja, kaže, ja sam tu da ih volim, budem podrška, evo, super, brate. Kaže, čitam komentari, slušam, mnoge emocije su proradile. Da, komentari su sjajni, da, yes, da, to mislite, yes. Je baš cool. Da. Dobro, kaže, pesma kao šlag na tort, ba zna nikada da to napravi. Hvala ljudi, da. Kaže, prelepa, uzvišena, hvala, okej. Okay. Vesna kaže, top, super ste sa par tačkicama, ovaj, dobro. Tako da, eto, ja sam baš onako inspirisan ljubav. Ja sam isto, da. Super. Proširili smo, produbili smo ovu priču i osjećam se kao da si sve ljubav prožela. Super osjećaj. Da. Počeli smo od naše druženje ili sad, brate? Družimo se s 30 ljudi, ono, brate. Trenutno, još ko će to zna, ko će ja gledam. Tako je. Tako je. I sve su ljudi koji vole isto i šalju nam srce i cirkuliš ova ljubav nekako između nas. Hvala divnim komentarima, hvala na ljubavi. Volimo i mi vas. Super. Pa se slušamo opet nekom prilikom. Može, što da ne. Može, eto. Može. Ljudi, hvala vam, ovaj, ono, ne uzimajte ništa toliko za ozbiljno, uzmite sve u obzir, ko što kaže i Nika, ovaj, ljubav je cool, mi smo također cool, ne znam šta bih vam rekao, sve hvala vam što ste sa nama evo, ovaj put, što ste deo ovog družine. Da, inače jako puno se ljudi javilo i nakon prvog live-a našeg zajedničkog i tražili su se ponovo pojavimo i bit će opet dao Bog. Verovatno će hteti Sigurno, Bože, ja da, želim kako svakako uvijek, tako da... Ako je neplanski može, ako je planski vidjet će ovo. Samo suptilo. Šali, naravno. Naravno. Doćiš i ti kod mene na gajbu ili ići ćemo negdje zajedno, družit ćemo se, imat će dosta to društva. Viš koliko su ljudi, samo se povezuju, okupljaju. Tako je. Kretat ćemo se, da. Dobro, to je to. Eto, negujte ljubav i volite se i uživajte. Tako je. Pozdrav ljudi. Pozdrav.